Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate emisiju Intervju u produkciji Balkan Info, moje ime je Đorđe Kišić. Naš današnji gost je voditelj i tatu majstor Filip Đukić. Filipe, hvala ti što si gost u našoj emisiji. Bog ti dao karfiola i sveže rukole na kilo. Hvala ti što si me pozvao u emisiju i pozdrav za drage, predrage gledaoce. Nemoj samo voditelj, znaš, odmah će reći, viš, ko ima voditelj, šta je on završio ovo ono. Ja pokušavam da budem voditelj, možeš tako? Pa dobro, ja pokušavam da budem voditelj. Pa ja isto. Kaki smo voditelji, brate, ne daj Bože nikom. Evo pijem vodu, voditelj. Voditelj. Voditelj, brate. Voditelj, voditelj. Filipe, ajde da krenemo od toga, od tvoje reakcije na najavu, ona je obično školska, hvala vam što ste me pozvali, pa krećemo. Ali ima i ljudi koji reaguju kao ti. Ti si svoju medijsku karijeru i započeo kao smešan i duhovit lik. Kako je do toga došlo? Brate, ne možeš da veruješ. Prvo, mislim, sve je počelo s tim realitijem. Mhm. Radio sam u menjačnici na Zelenom vencu. Pozdrav, Zeleni venac. Znači, ovako, pijaca, Zeleni venac. Ja sam radio u onom tržnom centru što je preko puta pijace. Znaš, kad Kristijan spominje da je išao na Zeleni venac, da uzme ono kajlu i to. To je u tržnom centru, samo gore na tečnim spratu, ja sam bio dole na prvom, na nuli. Tu sam počeo, radio sam, jebi ga, bukvalno nisam imao ono, ni neki cilj, ni plan u životu, šta ću, kako ću. Radio sam ono od danas do sutra, jer šta možeš zaradiš u menjaci, 250-300 evra mesečno, živio kod mojih, i tako. I onda, eto, sticajem okolnosti, poznao sam i Matoru i Ružicu Veljković, Gastosa sam isto upoznao na tom nekom, da li je snimanju ili nečega, ne mogu joj setim. I nebitno uđe Gastos, tamo već bila Ružica Matora, ovo ono, on krenuo smara Ružicu i ona ga nešto oduva i kao, šta me ti smaraš, ti tu, Filip je kao veći šmeker od tebe, zanimljiviji, i sad ono iz čista mira spomene mene, znali smo se mi sve to, znaš, nebitno. I spomene me tako iz čista mira, par dana za redom, i oni me zovu tamo sa Happy-a. Ja odem tamo, posle toga Farma, Zadruge, jedna, druga, to je to. I tako je sve počelo. Mislim, posle te Zadruge tri, mislim da je to bio neki prelomni trenutak, jer se u tom trenutku i Red televizija, mislim, ne odmah, ali posle jedno godine dana, šest meseci, nastala Red televizija, poznao sam tamo i eto, od tad sam tu, dve godine i jače. Ali ta tvoja reality priča nije počela, to je tvoj afinitet ka tome, nije počeo tako, nije počeo parovima, ti si se prijavio za Velikog brata još pre toga. To da, to jeste, da. Bio sam baš klinac, mislim, ja i ovako, evo pogledajte, brate, ja imam 34 godine. Razumeš? I sad ljudi, zamisli da nemam brkove, kakav bi bio, brate. Malo manje ko Freddie Mercury. Brate, bukvalno izgledam, zamisli kakav sam bio pre 10 godine. Znači, baš sam bio, izgledao sam kao klinac i, evo što sam bio klinac, i izgledao sam još mlađi. Tako da, mislim, bio sam nekoj probi za Velikog brata. Mislim, radio sam isto što sam radio i posle. Kasnije, kad sam stvarno ušao u reality, dopalo im se sve, samo što, eto, bio sam mnogo mlad i to, i, znaš, nisu hteli, i, eto, zbog toga nisam ušao u Velikog brata. Tako da, morao sam da čekam. Znači, ti praktično imaš hendikep što nisi rođen malo kasnije, zato što sad u reality ulaze pretežno skoro pa maloletni, nekad i maloletni ljudi. Pa dobro, sad proslavio 18 tamo, o trošku pinka, tako da boli huva šta. Znači, to se isplati praktično. Ja kad gledam sad, ja 100 puta kažem, pričat ću možda kasnije, to mi možda spomenu, a možda ne, ja sam ti malo ono
old school i što se tiče muzike i tih nekih drugih stvari, tako da ja, sto, ja ono stalno govorim, jebate što nisam rođen umjesto mog Čaleta, a Čale umjesto mene, pa nek se on pati. Razumeš? Mhm. U tom tvom prvom, jeli, reality pokušaju... Snošaju. U tvom prvom reality, baš, je, baš ima, ima veze sa snošajem, ovo što ću te pitati. Ja sam saznao neke informacije, tako se priča, da si ti imao u probi zapravo reality, a kada se to nije emitovalo, da si imao seksualni odnošaj sa jednom koleginicom. Koleginicom, ovako koleginicom ili u tom trenutku tamo koleginicom? U tom trenutku tamo koleginicom. Pa, brate, ono, da, da, bilo je to, ali, kažem ti opet, godine su bile problem u tom trenutku. Mladim se, dopao sam se ja, znaš, i ponašanje, i zebancija, i ovo i ono, ali jebih, takva je politika bila u to vreme za reality i to je to. Ti si od drugih reality učesnika poseban po tome što... ljudi očekuju čoveka koji će da uđe i ući će u sukob s nekim. Najčešće da. Neko treći koji je vezan za neku priču uđe u reality pa krene show program, a ti si bio u fazonu ono, kao Jersey Shore, ono, zapadna varijanta reality, pa, ja, ja sam lud lik, volim da se skidam go i to. Pa, brate, gle, ja inače u životu ne volim te konfliktne situacije i kad dođeš do njih pokušam da smirim situaciju ili da samo očetam i odem. Jer, brate, ti konfliktom ne možeš da rešiš apsolutno ništa. I svađom isto ne možeš da rešiš dosta stvari, ali razgovorom može, ali u realitiju, evo kako odmiču, evo sad, sad je zadruga 6, bukvalno, oni ni neće da reše. Razumeš, hoće da se posvađaju, da to ide i u nedogled i to je to. Sad, ja sam malo drugačiji, ja više volim da okrećem to nešto na, na sprnju, te neke stvari, na zebanciju. Naravno, ovaj, kad sam bio slobodan, volao sam da cijem ribe, ovo ono, te neke žurke i to, ali ne volim da spletkarim, ne volim da odgovaram, ne volim da, mislim, ovako, privatno, ako mi neko ne odgovara, ja se, ako mi neko ne odgovara, ja se i ne družim s tim, tako da, nema potrebe, šta je ga ugovora, šta, šta ću dobiti ti, neću dobiti ništa, razumeš, tako da, totalno izbjegavam te neke nepotrebne situacije u, u životu. Naravno i u reality, jer ja, kako ja na reality gledam kao na stvaran život, brate, i sam naziv reality je realnost, znači, ako si to što jesi, to i radi unutra, brate, nemoj da mi si, nemoj da si napolju, brate, ono, indijanac neki, brate, lažovčina, kur... može, kurve je tako to, i onda uđu unutra, brate, i časne sestre, ja sam došla, da, razumeš? Meni to smara. A toga je sve više i onda, znaš, ne vidim sebe više u, u realitiju. Naravno se ne stidim toga što sam bio u realitiju. 100 puta sam i rekao da nije bilo realitija, ko zna gde bi završio i kako, tako da, za mene je realitij bio otkočna daska, iskreno. A, ljudi često ulaze u reality iz tog razloga. Sad postoje razno razne priče da neki ljudi ulaze samo iz tog razloga, odnosno da nisu plaćeni zato što su u realityju. Naravno, niko ne sme da prizna da je ušao reality job. Pa, brate, ima, gle, kad je počinjela zadruga 1, to jest kad je počela, ovaj, prvi Bora Santana je rekao, to je javno i to i stalno govori da, da je ušao samo da se reklamira. Razumeš, jer da nije bio poznat javnosti, bio je poznat možda ljudima koji su pratili tu njegovu muziku i to je dolazilo na nastupe, ali nije bio poznat široj javnosti. I onda, brate, uđeš, razumeš, za reklamu, što uopšte, što uopšte nije loše. Evo, ako, ako uđeš da se ispromovišeš kao, na primjer, muzičar, ili da se uđeš da se ispromovišeš kao, ne znam, sportista koji je možda u penziji ili tako nešto, koji možda hoće posle toga da otvori, ne znam, neku školu, treninge i tako dalje. Po meni je to okej, brate. Ali sad, sad ne postoji, ne postoji učesnik koji nije plaćen. Tako da, mi kad smo počinjali, nije bilo toliko lako kao sad. Barem što se tiče tih nekih uslova. Reality kao takav je stigmatizovana tema u društvu. Da. Svako ima
različite mišljenje o tome, načelno, da. Ako kažeš da si čovek koji prati realitije, ti se automatski smatraš, jeli? Pa da, to da. Pogotovo to, a još gore kad kažeš da si bio u realitiju. Onda to... mene samo smara što se potencira toliko priča da je reality kriv za sve. Znači, za celokupno stanje u društvu kriv reality. Kako, matori, samo reality, brate. A svi znaju što se dešava u realityju, ko je bio u realityju i tako dalje. Kako znate? Meni su gore ljudi koji pljuju reality, a znaju, brate, šta se dešava. Na TikToku, na primjer, skoro sam baš naišao na lika koji snima ovako TV, snima zadru i kao, ko, šta ovo, that, dude, that, b. I ođu na profil njegov, i znaš ona kockica kao za Instagram. Kako? Pa da te prebaci, da prebaciš na Instagram. Kliknem, tu vidim da me prati lik. Uđem u poruke, lik mi slao, brate, a, koji si ti kralj, brate, ti... I u tom trenutku tam moja neka devojka, a, koji si ti kraljevi, a, tu do pobede. I sad ti meni reci, brate, ko je tu lud? I ko je veći debil? Mi koji smo unutra ili ovi što gledaju, a pljuju? Ja mislim su veći debili ovi što gledaju, prate, a pljuju nas. Brate, ako smo mi toliko loši, ako, brate, nema ništa dobro iz te zadruge, što pratiš, matori? Ti si gori onda lik. Pa realno, brate. Da li misliš da je to licemerje jedan od glavnih društvenih problema? Ja sam ovde često imao, recimo, devojke koje su ekstravagantne, pokazuju se, neke imaju OnlyFans, neke imaju porno filmove. A meni su, recimo, za jednu od mojih gošći, nisam ni znao da snima porno filmove, ali onda mi je neki moralni ljudi koji ne odobravaju to što ja nju zovem, uopšte oni su mi poslali to. Pa, to je to. Licemerje, dvoličnost, ne znam kako to da nazovem. Ali u principu, to je 80% stanje u našoj zemlji, brate. Razumeš? Svi kao pljuju nešto, a rade to, ili još gore. Kao, reality najgore, nije, brate, evo, ja sam rođen u ovom gradu, brate, prošao sam sve živo, znam brda ljudi, napolju se dešavaju mnogo gore stvari nego u realityu. Kao, utiče loše na mlade. Pa, brate, evo na ovom TikToku, brate, šta se izlazi, šta se izbacuje, šta se propagira, razumeš? A reality najgore, pa, brate, slažem se, okej, naravno da te svađe, te tuče i psovke i sve to, naravno da to nije lepo. Ali, brate, mnogo gore stvari se dešavaju napolju i na to je stradi. Da li su muzičari, da li su glumci, da li vamo, da li tamo. Veruj mi da se dešavaju gore stvari, nego unutra. Da li si ti pratio, pre nego što smo krenuli da snimamo, rekao sam ti da si mi ti lik koji me podsjeća više na neke strane, na neke američke, konkretno na američke i britanske reality. Da. Da li ti misliš da si nekako nesnađen u ovim domaćim balkanskim realitijima, da bi se mnogo bolje snašao u Jersey Shore-u, u Hot or Not, u... Da. Kako se zove u stvari to, ono, kad su na ostrvu, pa niko ne zna... Znam na šta misliš, da. S Netflixa, ono. Nikad nisam gledao te strane realitije, naravno znam šta je Jersey Shore. Ove ostale realitije sam vidio, ali ne znam ni kako se zovu, ni učesnike, ne znam ništa. Pa mislim malo da sam... Jesam nesvaćen... Počeo od nekog možda muzičkog ukusa, pa do nekih drugih stvari, do oblačenja, do fora isto, ali kako se zove, ne znam, dosta ljudi mi je reklo, brate, ti da si u Americi, ti bi bio milioner. Sad, ako su oni to skapirali, vratno to misli dosta ljudi, ali šta da radim, brate, ja volim Beograd, brate, obožavam Beograd i... Teško da bi mogao da odem negde preko, bez obzira što bi novac bio, ono, znaš, kao... Ne mogu, brate, Beograd mi je Beograd i to je to. Nema šanse. Tu možda ulazimo u srž problema. Da. Koji procenat reality učesnika iz Beograda? Pa, brate, mali. Iskreno.
Meni su sad u glavi, mislim, ne pratim nešto se ja femkam, da ne pratim realitije, nego stvarno ne mogu da izdržim. Kristijana Golubovića se sećam, on je iz Beograda. Evo ja, Kristijan, Karić, Čertić, Čertić, Jackson. Čekaj, sad mi je bio neko, brate. Dobro, nebitno, zapinjem. Bora Matora, nemam pojma tu koji... Zapinjemo kod petog šestog. Tako. Ostali procenat je ili iz drugih država, mada i ti iz drugih država nisu iz nekih urbanih sredina. Da. Vidimo da u reality ulaze ljudi koji su želeli da dođu iz provincije i da se probiju u velikom gradu. Pa jeste, ne znam sad šta god da kažem, ispraću, znaš, kao nešto, kao ja pljujem po tim nekim ljudima. Nije, brate, stvarno nemam ništa protiv ljudi koji dođu ovde. Ali ne volim, brate, kad se ljudi prvo ponašaju bahato prema ovom gradu, dođu ovde u Beograd i onda pljuju, brate, Beograd. Pljuju, brate, neke stvari ovde što se tiče Beograda i ljudi koji su odavde, a brate, došli su ovde, razumeš? Pa brate, ako pljuješ Beograd, ako ti je sve to kao Beograđan, što dolaziš tu, brate, onda? Ja to ne mogu da skapiram. Gledao sam neki intervju, Dragan Nikolić je pričao sa Goran Sultanović, kako se beše, ja znaš za koga mislim. Glumili su u poslednjih krugu Monci, Sultanović. Da, da, da. Da li Goran, da Dragan, nemam pojma. I pričali su baš o tome, o Beograđanima i rođenim Beograđanima i tako dalje. Onda je Dragan Nikolić rekao, ja nemam ništa protiv da ljudi iz manjih gradova i to dođu u BG, naravno, ali imam protiv da oni ponesu taj manji grad u Beograd. Tako je rekao. Razumeš, tu njihovu kulturu, ovo ono, i mislim da je to najveći problem, jer nekako smo, mi koji smo rođeni ovde u Beogradu, onako ostali malo, znaš, ne grizemo ko što grizu ovi ljudi koji dođu, brate, sa strane. Razumeš, ne biraju sredstva, gaze preko mrtvih, ništa ih ne zanima, samo da dođu do cilja. A mi odavde, znaš, kao, mi smo fini, nećemo, ovo ono, kapiraš? Ja u životu ne bih gazio preko mrtvih da dođu do nekog cilja. Ne postoji, ne znam šta je da bude u pitanju. Ali jednostavno, te stvari se dešavaju i možda je zato tako stanje ovde u Beogradu kao što jeste. Kad mi kažu Beograd selo, nije, brate, nije bilo selo, brate. Počinje da bude selo, brate, ali jebi ga. Ne možeš ti zabraniš nekom da se doseli. Pre si mora da imaš onu dozvolu, brate, da dođeš u Beograd. Znaš što je kružila ona dozvola za... Kapiraš? Nije to bez razloga bilo, a šta radiš se? To je što je. Ali opet ponavljam, nemam ništa protiv ljudi koji dođu ovde, brate. Imam protiv njihovog ponašanja, brate, i ophođenja prema ovom gradu, prema kulturi, prema tim nekim stvarima. Znači. Ajde da se vratimo na onu priču, rekao si da ljudi ulaze pretežno u reality da izreklamiraju neki svoj posao s kojim se bave. Ti si tattoo majstor. Da, ali nisam bio, kad sam ušao u Paravet, ali nisam bio tattoo majstor, tad sam iz menjačice ušao i onda posle toga sam se vratio opet u menjačicu. Razumeš, to je to besciljno lutanje, brate, bez obzira da li ideš u reality, da li ideš u neki drugi grad, da li ideš u neki drugi posao, ako ti nemaš cilj nikakav, to ćeš samo da menjaš, da ideš i to je to. Ja sam ušao tamo, izašao, vratio se opet u menjačicu i onda radio u menjačici, pa sam onda ušao na farmu i tamo kad sam ulazio sam isto ušao bez cilja, brate, šta ću ja posle farme? I onda sam se zainatio, rekao sam, neću se vratiti u menjačicu, onda sam buljao tako isto, buljao, bez cilja. I eto, sticajem okolnosti, bio sam ono istetoviran, ne ko sad, ali sam bio istetoviran, onda mi je Kea rekla, je li bre ti, kao što ne bi uzao ti da tetoviraš, crto si kuklinac, stop, što ne uzmeš da tetoviraš, probaj. A Kea koja me najviše smarala za tetovaže mi je to rekla. I ništa, eto, ja počeo tako da tetoviram. Vidio sam da imam ruku za to, posle par meseci uđem u zadrugu, što mi je donelo ogromnu reklamu, brate, ne mogu da kažem da nije, i što mi je baš bila odskočna daska što se tiče tog posla, i onda sam godinu dana tetovirao, imao sam posla super, ušao u zadrugu 3,
Naravno sam ja nastavio da se bavim tetoviranjem, ali ovaj, sad i ovo voditeljstvo mi oduzima dosta ovaj, vremena, tako da ne mogu 100% se posvetiti tetoviranju, što mi je mnogo krivo. Ali nadam se da ću moći u skoroj budućnosti. Tako da to su mi sad neka dva ovaj, posla, ajmo reći. Mislim, ja ne gledam na to ko posao, jer ja volim, stvarno volim ovaj, da budem ispred kamere. Ali volim da radim ono što meni prija, znaš, ne mogu ja da uđem sad, da dođem ispred kamere i da tebi, na primjer, jebe majko, ne znam ja šta. Ne volim taj fazon, ali volim se jebe, molim se sprda, mi vodimo taj neki jutarnji program na redu, gde je opuštena atmosfera, brate, kao da smo na gajbi i tako to. Nema ono, sad dođe ti gost, pa ga istršaš iz gaća, čekaš da, znaš, da krene live i onda postaviš neko pitanje za koje možda znaš da njemu ne odgovara. Ne volim to, brate, volim da bude, brate, da se gost osjeća prijatno i, brate, to me ono čini sreće. Naravno i tetoviranje kad tetoviram, kao da sam, brate, kao da se astralno projektovao, brate, u neku drugu dimenziju, brate, uživa. Tako da, ovo, eto. Koja ti je prva tetovaža? Koju sam ja uradio? Ne, nego koju si na sebi, da, koju si na sebi uradio. Aha, ja, brate, prva mi je... Ima neko kinesko slovo, brate, ono, imao sam 18 ili 19 godina. Meni su moji, znaš, moji mi nisu davali da se to jeram. Kao, to je, mislim, to je bilo, sad ću kažem, pre 15 godina. Nije bilo ono svakidašnje da vidiš nekog koji je tetoviran, razumeš? Pogotovo ono, znaš, dok si pod mojim krovom, nećeš se ti tu, nećeš. I onda naravno uradim ovde na kuku da se ne vidi to neko kinesko slovo, ja i dva ortaka kao ono, braća, ovo, znaš, kao bratstvo. Posle sam uradio još, uglavnom sam radio na mestima gde ne mogu moji da vidi, tu predlogać, znači imamo primicač tu prepona, kuk, i onda sam uradio tu neku i onda je krenulo se. I onda je krenulo nizbrdo. I onda je krenulo, ali brate, mislim da mi nisu branili, da možda i ne bi bio ovoliko istetoviran. Aha, misliš da je taj tvoj bunt? Pa, da, ja sam inače buntovnik, polubuntovnik, znaš, mene smara ono što svi rade, što svi nose, što svi slušaju, ja se ježim u tih nekih stvari, razumeš? I zato nemojte deci da branite, naravno, da mu dajete pištolj da ide da pucuje ljude, ali te neke stvari, što tiče stylinga, šta će nosi ovo ono, ako mu branite, onda će tek da radi to, barem iz mog primjera, ono. Tako da, Keo Ćale, jebi ga, brate, vi ste krivi. A šta su Keo i Ćale rekli kad si uradio nešto što te možda mnogo više obeležilo od tetovaža? Kad si ulazio u reality, kako su oni reagovali? Brate, iskreno najviše su me smarali za ta pijanstva i to. Jer, brate, ja ne znam da pijem. Iskreno, nemam pojma, pričali smo i malo pre, rekao sam ti, brate, mi smo ko klinci tako, daj, čest, brzo sve, mešanje, razumeš, jer smo uvijek pili na trafikama, jer nismo imali lovu za klub, razumeš, mi već dođemo ono, u cirkani, u klub i onda ko šta ukrade tamo i to ti to, nemaš sad, kao ideš ti lagano, kao ja ću, brate, u klub naruči flašu, to, debre, ono, klinci ima svi po 500 soma dinara, jel, šta radim ja s tim parama. I onda lepo na trafiku, unučić i to, i znaš, sve na brzaku, uvek smo kasnili, kreći, žuri, i to mi je ostalo tako. I onda se brzo napijem, ne znam da pijem, stvarno ne znam da pijem. I onda ljudi kao alkohol, debre, nisam popio alkohol u životu preko dana ovako. Sada sednem, lupam ručak, nešto ono, ili se nađem s ortacima, kao popijem rakiju i pivo. Nikad. Samo kad sam izlazio. Ali ne znam da pijem i onda se ja brzo napijem i onda mrtvo telo. Razumeš? Sva sreća pa nisam incidentan ili tako to kad se napijem. Ja za sebe tu ovo ono, ali brate, nije to lepo se vidi onako na... Nije lepo na oko. Pa nije, brate. Mislim, ja nemam ni kompleks, niti bilo šta. Imam taj neki osjećaj za blam, ali baš nije lepo da se vidi to, znaš. Pogotovo ako imaš devojku ili nešto treba, znaš, ko neki, znaš, tako da, eto, to mi je jedino od svih realitija, onako, ta neka loša strana. Ovo seks i to, ja ne znam šta je ljude sramota seksa, brate. Meni je to najnormalnija stvar, razumeš? Tako da, ono, seksajte se, deco.
I gledajte po neći. Ma ne baš deco. Dobro, gledajte deco, mislim na... Ne možeš baš deco. Na tineđere, vrati, na to mislim. A za decu, malo decu, bežite iz škole, to. Morate bežiti iz škole. To ćemo, pričat ćemo o tvojom mišljenju o formalnom obrazovanju malo kasnije kad se zagrejemo. Ali, su postojale neke druge stvari, recimo, mislim, ti si bio dovođen u vezu i bio si u tim, jeli, odnošajima sa... Međunožnim odnosima. Međunožnim odnošajima, ovaj, sa... Odnošajna, ča reči. Da, da. Sa, ovaj, sa mnogim tako poznatim devojkama u realitima. I sad... Kako ti to nije glupo? Keva te gleda, a ti prangija, mislim... prangija... Pa nije, brate, to mi je... To je prirodna stvar. Nije prirodna stvar se ti napiješ da ne znaš šta radiš. Razumeš? Mhm. Tako da ja gledam s te strane, brate. Ovo je prirodno, ovo nije, brate. A ne, ali zamisli ti da imaš dete i sad gledaš dete. Zamisli Keva i Ćale su, tvoji Keva i Ćale su u realitiju. I Keva i Ćale, normalno Keva i Ćale su u braku godinama i oni sad odluče da je li iskonzumiraju. Pa, što da li? Da sam žensko, vratno bi mi bilo onako malo. Ali, vrate, ipak sam muško i možda im je zbog toga lakše. Mislim, sigurno im je lakše zbog toga. Ali... Mislim da oni čak to nisu ni gledali. Kad su te neke stvari, mislim, nevjerojatno su gledali cijelu noć, nisu mi rekli nikad. Gledali su to šta im pošalje, ta neka podrška i to. Ali nevjerojatno su oni gledali sad kad sam ja s devojkama radio te neke stvari. Iskreno. Ja nisam ispratio baš najbolje. Nisam ništa propustio. Moram priznati, ali ja nisam video nikad da si imao neku... van ćebesnu akciju, izvan ćebeta, jesi imao? U tom prvom realitiju sam imao, bez pokrivača. Ovako, sedeli su svi oko nas i mi smo imali, brate... Odnošaj. Odnošaj, brate. S kim je to bilo? Pa, s tom devojkom, tadašnjom Ružicom. Ona je rekla, ako ne ispadnem te nedelje, da ćemo da imamo kao seks bez pokrivača, ja nisam ispadio. I onda smo imali seks bez pokrivača. A kakav je osjećaj to, ono, mislim, ti nisi realno porno glumac. Pa nisam, nije mi nešto bio osjećaj. Mislim, nije mi osjećaj da me gleda neko, razumeš, malo mi je onako, da s namjerom dođu, da sednu da gledaju, to mi nije, znaš, ne radi me to. Ali ovako, kad si u realitiju pred kamerama, jebi ga, kad su ovi u kuhinji, ovi su ovamo, ovi su tamo, ovi spavaju, onda okej. Ali ne sad to nešto kao, kapiraš? Nego ono je bio, koliko može. Ne moš ti sad tu... Koliko može? Pa, ne moš sad... Neče. Pa, vratim, što bi rekao zmaje guštekaš, nema. Ti tu šta sad neke malverazacije, ono, znaš. Malverazacije. Koliko može tu nešto, znaš. Ne dišćeš, gledaj, jedno oko ko kameleon, brat, jedno ovamo, jedno gleda. Šta radiš? Morao se snalaziš, brat. Ko što se snalaziš za hranu, za... spavanje, za kupanje, za ovo, za ono, tako i za ovo. Ali dobro, tu postoje sad dve različite solucije. Jedni ljudi imaju seks zbog skandala, a drugim ljudima se samo priseksalo. Da. U koju grupu ti spadaš i da li si možda u obe? Iskreno. Pa nisam, gledaj, sve što sam radio u realitiju, radio bi i napolju. To jest, i radim napolju. I plako sam, i smeo sam se, i svađao sam se, ali baš minimalno. Nisam se pobio ni sa kim, ali sve te stvari, brate, znači šta god mi se radilo u tom trenutku, ja sam radio. Tako da, ja mislim da je to poenta realitija. Naravno, isključujem fizički obračun kao bilo kakvu soluciju i mogućnost, jer, brate, razumeš, idi u ring, brate, tuci se. Kapiraš, ako imaš, ili sačekaj da se završi reality, pa idite napolje. Jer, brate, gubiš i ti, gubi i ovaj, brate, razumeš, svi gube, problem se ne rešava. Opet ćete da legnete svi u tu spavaću sobu, opet ćete sedite za istim stolom. I ti i on, tako da nema poente. Kapiraš, fizički obračun po meni u realitu nema poente. Razumeš, ako nešto radiš s nekim ciljem,
okej, ali ovo nema cilj. Nemaš, cilj ne možeš ostvari. Ne dobijaš ništa. Samo dobijate kazne, sranja i letiš napolje, ne letiš, kazne te, znaš. I u tim trenucima, to me zanima, svako ko je bio do sada, bilo je ovde, hvala Bogu, jedno 5-6-7 ljudi iz realitija, svako je rekao da se u nekom trenutku pokajao. Što je bio? Da, možda se pokajao i u toku realitija. Da, kad se tebi prvi put desio taj moment, au, znaš, kao jebote, nisam ja... Nikad. Nisam. Nikad. Nikad. Nikad se nisam pokajao, brate. I ono, da može se vratiti vreme, opet bi ušao. Majke mi. Jer opet smatram, brate, da ne može tebe reality kao projekat da te pokvari ili da napravi od tebe nešto što nisi. Sve što radiš u reality, to si ti, brate. Mene smara to kao, mamatori, znaš, sere mi se kad mi dođu, razumeš, neki ljudi, nebitno koji sad tu ovo, pošto imamo nekih par svađica i tako nekih situacija koje možda nisu lepi, kao, mamatori, kao nemoj se ljutiš, kao, to je reality. Šta to je reality, bro? Šta? Objasni mi to, tu rečenicu, to je reality, šta kao? Zaljubiš se u nekoga zato što si u reality, ne razumem. Budeš nekim zato što si u reality. Kenjaš o nekom i zaleđaš si u reality, ne razumem. Sve što radiš u reality, radiš i napolje. Ne mogu da me ubede bogovi, brate, da to nije istina. Tako da, brate, ne znam, ti što se pokaju, to je malo bez veze. Šta se pokaju, brate? Nici ušao si, brate, svesno, znao si gde ulaziš, znao si koji su uslovi, znao si koji ljudi ulaze tamo, sve si znao, brate. I sad se kao pokajao. Kad smo kod samog toga, pričamo, naravno, do sad si imao slabije priliku da pričaš o realitiju kao fenomenu, uglavnom su te ljudi pitali o samim konkretnim dešavanjima unutar realitija, što je zanimljivo. Sad smo na nekom meta nivou. Da. Da li taj sam život u realitiju, kako on izgleda, koliko on je uticao na tebe i da li on možda izvukao nešto što nisi znao da imaš u sebi? Znaš na šta mislim? Da, pa iskreno, naučiš dosta, brate, stekneš to neko iskustvo, ovi mlađi učesnici mislim da sazre mnogo brže nego što bi napolju sazreli. Nekako ti se poboljšaju ti skillsovi, što bi rekli ovi današnji omladinci, u tim međuljudskim odnosima, brate, kapiraš? Jer u današnje vreme, mislim, ja znam sam po sebi, ode s rotacijima, sednete ono, ti uzmeš telefon, uzme ovaj telefon, pa u jednom trenutku pogledaš, svi drkaju telefone, materi. Unutra nemaš telefon, moraš da pričaš, što je i normalno, brate, kao mora pričaš, kao, znaš, kao priče. Mora pričaš, moraš da rešiš probleme, brate, pričanjem, a ne porukom, ne, brate, ne znam ti nja čime, ne blokiranjem na Instagramu, nego reši bata. Kapiraš? Ja sam možda razvio tu neku osobinu da mogu da, ne da pročitam ljude, ali možda sam bio previše naivan dok nisam ušao u reality. I onda unutra proskapiraš kakvi ljudi sve postoje, brate. Kao ono, gde si materi, da vidite, vrat, i onda ode, vrat, kao Vigo Indijanas, znaš kao, a nisi u ništa uradio, ili ovo, ili izmisle priču da bi te kao ukanalili, ili ovo, razumeš? Ja, brate, iskreno ti kažem, ne mogu da izdujem jedan loš segment, ovo, što se tiče realitija, da je kao loš uticao na mene, i da mi je, brate, pravio probleme napolje, ili tako nešto. Ali ja mislim na konkretne ove stvari, mislim na jelo i na spavanje. Na jelo i na seks. Jelo, spavanje, seks, potrebe koje imaš na polju, koje su ti ograničene ili onemogućene. Spavanje ti je, brate, ne znam kad se završi ova emisija, oko 5 ujutru, buđenje ti je oko 10. Znači, emisija je gotovo 5, buđenje u 10 i imaš popodne da spavaš. Sad ne znam, to se menja od sezone do sezone, ali u principu podneš, imaš isto jedno 3-4 sata. Tako da to kad sve spojiš,
izvinjavam se, kad to sve kad spojiš, ima jedno 7-8 sati, ja sad napolju spavam po 6 sati. Razumeš? To je što se tiče spavanja, što se tiče hrane, to sam ti isto objašnjavao, otprilike kako funkcioniše, imate te budžete 2, 3, 4.000 nedeljno, smo mi imali, ovi sad imaju 3, 4, 5.000 nedeljno. Znači, onda gazda tu deli ti 5, ti 4, ti 3, ovo. E sad, poenta je što produkcija, to jest veliki šef, može da ih kazni, na primjer, kada ne poštuje emisiju, kada, brate, ne ispoštuju zadatak, jer, brate, na TV-u si, brate. Znači, postoji šema kad šta ide, kako šta. Ti ako dobiješ zadatak, morate raditi to i to. Razumeš, ti ako ne odradiš zadatak, ostaje prazna rupa u programu. Razumeš, ti ako to ne ispoštuješ, ako ne ispoštuješ kuću gde si došao, ja bih prvi kaznio, ja bih sve kaznio. I honorarom i budžetom. Sjedi, brate, tu emisiju, ispoštuju, brate, tu emisiju, jer zbog toga si došao, znaš, ajde da su prvi put došli da ne znaju gde. Gde su došli pa kao žale se, ono, šesta sezona, brate, peta, četa, svi, znaš gde dolaziš, znaš koliko se jede, šta se jede, mora nađeš neko da budeš u budžetu za klopu, da skupite kintu, jer, razumeš, poenta je to, nađeš vamo, snađeš se, brate. Niko nije umro u realitetu od gladi, jebi ga, smršaš, ja sam na farmi, smršao 11 kila. A nisam nešto gabritan, mislim, vidiš mi. Tako da, brate, ne znam, to mi je malo, ne, bez veze mi je to. Onda ispadaš, ispada da je reality neki logor, da ovo, da ono, kapiraš? Jer sada je u ovoj sezoni njih 7-8 pobeglo. A ja znam, od tih 7-8, šestoro je grebalo, molilo da uđu, brate. I onda kada izađu, kao, nemamo, gladni smo, ono, pa te, brate, nisi došao na letovanje, na odmor, mate. Znaš gde si došao? Šta bi u Survivoru radili? Stisekli mene. Mnogi su mi rekli, mnogi gosti moji koji su bili u realitiju su mi rekli da apsolutno nisu isplaćeni adekvatno. Brate, što se tiče zadruge, ja znam da su svi ispoštovani, isplaćeni i tako dalje. Opet ti kažem, imaš te kazne sad, zavisi ko je koliko kaže. Rekao sam ti malo pre, ne možeš da ne poštuješ pravila kuće koje si potpisao u ugovoru, brate. Znači da poštuješ emisiju, da poštuješ voditelja, da ne lomiš, lome televizore, lome ovo, lome ono. Treba, što ti je kriv televizor, brate? Skinu bubice pa pričaju, a jeste, brate, pa ko je da point? Brate, budiš meker, nosi bubicu, reci sve javno, nemoj se kriješ, nemoj ovo, nemoj ono. Razumeš? Ispoštuj sve, brate, i bit ćeš ispoštovan. Sad ćemo pričamo malo i o razlici, pošto si ti bio u dve, ajmo reći, konkurentske produkcije. Malo ćemo da popričamo i o toj razlici, ali ajde da malo uđemo u dubinu reality programa kao fenomena. Tvoj imenjak, Filip Zimbardo, jedan naučnik, mislim se za Filip, nebitan je za istoriju nauke, zato što mu je fake eksperiment. Uglavnom, on je organizator Stanfordskog zatvorskog eksperimenta, koji je nekako preteča ispitivanja realitija. Praktično, u samom tom realitiju, tebi se ne zamera čovek koji je glasao protiv tebe, glasao da izađeš napolje, nego tebi taj gazda odlučuje koliko ćeš ti da jedeš te nedelje, koliko će da ti bude pakao ili koliko će da ti bude raj te nedelje. Da li ti to stvarno posmatraš kao neki tako sociološki eksperiment u kom su ljudi upućeni da izvuku stvarno najgore iz sebe i da se bore jedni s drugima psihološki, onako, bez ikakvih granica? Brate, ja sam čuo da čini se Veliki brat prvo bio eksperiment tamo u Americi, isto za te neke, za vojnike, za ono. Koliko sam ja čuo, koliko sam upućen. Za ovo što si mi ti rekao, prvi put čujem, ali, brate, ne mislim da je eksperiment. Jer, brate, ti dobijaš tamo i lekove, i hranu, a niko ne spominje, brate, da kad su rođendani, slave, žurke, imaš hranu. Ako uradiš zadatak, dobiješ nagradu. To niko ne spominje. Ali oni neće da odrade zadatak te, brate. Kapiraš? I onda ih kao đavo kriv, kao nema sjede. Pa, brate, ispoštuj neke stvari, odradi zadatak, pa ćeš da dobiješ hranu, brate.
Ali to sve, ti pristaješ na sve to, nije niko njih natero. Nisu ih, brate, kidnapovali s ulice i kao, razumeš? Nego svi hoće da uđu i onda su im posle, onda se žale kao ovo, ona, i onda ispada reality kao, kao logor, kao ne znam ti nja šta. Pa te, bra, nemoj da ulaziš ako nisi spreman, ljubite, brate. Kapiraš? Ja ne mislim da je eksperiment, da je u tom fazonu, samo mislim da svako pokaže ono što jeste. Mm-hmm. Razumeš? I da ne može reality da izvuče nešto, nego, brate, ono što imaš u sebi, da li je to na površini ili dubok u sebi, to ćeš da prikažeš ljudima. Mm-hmm. Kad tad? Ako ostaneš do kraja, naravno. Okej, a jesi li nekad razmišljao da stvarno ono mogu da se donesu neki naučni zaključci iz toga faza, ono, kao kad posmatraš ponašanje gorila u zoološkom vrtu, da isto tako nešto reality. Pa nisam baš toliko duboko zalazio, ali ne znam, moje mišljenje je da ubaciš i doktore nauka, brate, da ih zatvoriš, da neće biti sve bajno i sjajno, iskreno. Daleko od toga. Da. Tako da, u principu, mislim da je reality samo gledalo društva u kome smo. Kapiraš? Naravno, ne mislim sad na celokupno društvo, ali dobar deo društva. Mhm. A koliko zapravo se taj javni život, ne samo reality, mislim, uvek smo imali to na estradi, kad neko prevari ženu koja je poznat, ima 20 puta veću težinu nego kad je neko običan. Da, to jeste. I ljudi vole to da gledaju, vole to da znaju, vole tuđi prljaveš, vamo tamo. Zbog čega? Zbog čega nas to zanima kao vrstu? Ne znam, brate. Razmišljam o tome dosta. I ne mogu, brate, i ne mogu da provalim koja je fora, ali, ne znam, meni je ono, kad gledam te negativne komentare i sve to, ja neko vizualizujem, brate, u fazonu, gleda lik, brate, reality, razumeš, drži ženu za kosu i kao pljuje, a, vi ga nasilnik, ovoga, ili mrtav pija, sredi, razumeš? Meni je konstantno to u glavi. Kapiraš? Da taj profil ljudi gleda reality i pljuje, brate, nas. Kapiraš? A ja znam, barem u ovom gradu, što se tiče te, ajmo reći, estrade, šta se dešava i šta se radi, i da je reality ono, med i mleko, veruj mi, brate. Veruj mi. Ali evo, recimo, ti si sad u Narod pita. Kao je se to zove Narod pita? Narod krempita. Narod krempita. Narod pita. Ti sad gledaš u Narod krempita. I tu je naša koleginica Duška i ona sad uključuje gledalaca. I ona Duški priča nešto o tebi što je u rangu, Filip je zalepio profesorki žvaku u 7. razredu. Znači, ušla je u detalj toga. Da. Ja nešto razmišljam, pa dobro, ovaj lik je plaćen, lej tu plaćen, nije to, to mu je posao, svako ima posao. Ali ova žena nije plaćena za to. Pa to je ono što ti ja pričam, brate. I dalje, brate, ja i dalje to ne mogu da skapiram, da neko gleda nešto i pljuje to, i prati. I zna sve. Ja i dalje to ne mogu skapirati. A ne pričam ovde o ljudima koji pljuju reality kao takav, nego o ljudima... Učesnike. Koji su toliko ušli u reality. Učesnike. Pljuju učesnike. Evo, na primjer, ja sam bio u reality pre 3 godine. I sad bio sam s jednom devojkom tamo u Zadruzi 3. Ivan Grgurić. Da. I sad, brate, mi smo raskinuli sve to ono. I ja i dalje dobijam nekad neke komentare... A, ovaj ti, on je bio vamo. Te, bra, ako ti mene ne voliš, ako ne voliš to što radi, ne dopadam ti se ono od fizičkog izgleda do psihičkog. Zašto pratiš šta ja radim? To mi objasni. Te, bra, koja je to poenta? Da pratiš ono što ne voliš. Jer je to normalno, brate? Sam mi reci, je li to normalno, brate? A dobro, možda je neki guilty pleasure, možda taj čovek, na primjer... Kako te, bre, idi s decom, brate, vamo, i posveti se mužu, počisti kuću, idi s trenera, idi na neki seminar, usavršavaj se, brate, nađi hobi.
Ti pratiš šta radi Filip Đukić ili Pera Perić? Dobro, možda je taj čovjek iznervirao ga je šef taj dan i on je nakupio agresiju u sebi i onda traži nekog Filipa Đukića ili nekog koga negotivi da istrese svu svoju negativnu energiju na njega. Ne Bolje znam, to ne nego ne da bije ženu, recimo. Ma to je, bro, ne, ja kad sam nervozan, brate, ili, sam, ili sedim u gajbi, naš, odvojim se od svih, da ne bi, brate, prenao negativnu energiju, ili odim istreniram, brate, nešto uradim i to je to. Sad najlakše ono da prebaciš na drugog, ispljuješ nekog, napadneš nekog, ono. Najbolje, brate, se bijemo svi na raskrsnici, ono. Iznerviraš se na poslu, brate, staneš na raskrsnicu, izlaziš iz kola nekog i prebiješ ga ko konja, kao jebi ga, iznervirao me šef. To mi je retardirano, ali dobro. To se neće nikad promeniti dok god je reality i ti lažni profili i sve to. Ti lažni profili su mi tek haos. Razumeš, nema sliku, nema ime, nema ništa, prazan profil, a ovoliki, brate, referati ispod. Pošto ja, znaš, kad ustanem, pošto ustanem u pola šest, ko mladi Goran, u pola šest, sednem na klonju, brate, opa, vidimo šta je bilo u toku noći, i brate, ovakvi referati, uđe na profil Cvetić i nema ime, matori, nema sliku, nijedan više. Šta rade, kako to, kako, ja ne mogu to, ne mogu, pokušam da skapiram, ne mogu. Nema šanse. A si razmišljao nekad o tome, da li će ikad tvoje delo imati neki javni značaj? Nekad su isto, ne znam, naučnici, filozofi, ovi, oni sigurno njih nije motivisalo da... Dijeli samo to da urade zbog toga što oni to vole, nego da se i nekako ispromovišu, da budu slavni. Da. Da li si ti razmišljao o tome kao šta ja radim za boljitak ove planete? Za boljitak društva uopšte? Pa jesam, brate, meni je dovoljno to što 98% ljudi kad me vidi, brate, mi kaže ono, matori, kad te vidimo nekako smo, znaš, uneseš neku pozitivnu energiju, meni je to dovoljno, brate. Razumeš? Zato i volim taj jutarnji, zato što je u tom fazonu gde nema toliko negativnih stvari. I kad ima, pokušavamo da izbjegnemo, jer, brate, koje god jutarnji da pustiš, to je desilo se ovo, ovo je ovo, neće biti ovoga, ovo, kapiraš? Meni je to nekako cilj da, kad god me ljudi vide, brate, da znaš, da budu ili ono u fazonu, vi ko je ludak, ili vrate ono da se nasmiju kao je, kao on. Meni je to dovoljno, majke mi. Jer ja znam da ja ne mogu sad da uradim nešto za ovo čovečanstvo, da ne znam, da ostane ono upamćeno kroz istoriju i da se spominje kao nešto bitno. Ali mi je dovoljno, eto, da me pamte barem kao nekog gotivca pozitivnog lika. To mi je, verujem da mi je to dovoljno. Razumeš? Neću biti neki najjači tato majstor, to sam siguran. Jer već imam 3-4 godine i jebi ga u ovom periodu, ne mogu se posvetiti tome. Mada ko zna, ali, kažem ti realno, ali bitno mi je to, brate. Ljudi čak dođu kod mene da se tetoviraju jer kao gotivno im je, znaš, da sam gotivac sam ovom. I oni kao, jebote, pa kao ti si isti ko ovamo. Pa kao, pravi, isti sam, šta treba, šta kao, folirao sam se unutar kao da sam ono, gotivac je. Razumeš? To mi je nekako onako... To mi je najdraže. I da nema, brate, ono, dosta ljudi da kaže nešto, evo im, zajebo me, Filip, pričao je ovo za mene, ovo, vama, tako. To mi je nekako cilj je bio. To mi nekako daje vetru u leđa da i dalje radim to što radim. I da se glupiram, i oni kao, kad se prestaneš, se glupiraš, imaš 3-4 godine. Te, bra, neću, prestanem, kad mi dođe, to ću radim, matori. Jer ja nikog, brate, znaš, ne utičem ni na koga, ne mogu nikog, brate, da... ne znam, ozledim, povredim ili tako nešto. Time što se ja glupiram, šta sam ja tebi radio što sam obukao ovo, brate? Naprimer. Ili ako... Imao fotosenzitivnu epilepsiju. Ili ako uradim ovo, pacio nešto. Šta sam ja tebi radio, matori? Razumeš? Tako da, to mi je neki, ono, ajmo reći, cilj tog sve glupiranja i pojavljivanja na javnoj sceni. Eto. Je li taj svijet surov malo?
Da li se tu dešavaju stvari za koje ti nisi bio spreman? U tom, mislim, u medijskom svetu generalno, pošto ti imaš realno dodira, iako da. Se baviš zabavnim programom, imaš uvek dodira s informativnim programom. Da. Pa, mislim, kad si na televiziji mora paziš za neke stvari, ali ja nisam imao nikakvih problema, niti planiram, iskreno. Divam, jer to me stvarno ne zanima, brate, pokušavam da izbegam bilo kakve stresne, konfliktne situacije. Ne trebim, šta će mi to, brate, život je do jaja, matori. Život je to. Samo, brate, treba da se usmeriš tamo gde treba i da se usmeriš na ono što te čini srećnim i što te ispunjava, brate. Čim te nešto ne ispunjava, čim te guši? Metla. Doviđena. Pa, brate! Kaže doviđena, baš. Doviđena, brate. Do jaja. Doviđenja, deco. Baš doviđena zvuči dobro. Pa, realno, brate. Što bi se družio s nekim ako ti ne prija? Što bi bio s nekim ako ti ne prija? Što bi radio nešto ako ti ne prija? Naravno, nekad nešto moraš da radiš, jebi ga, tako je vreme došlo, ali probaj da se nešto da izmiguješ, da nađeš ono što ti ispunjava, brate. Sigurno možeš. Od svakog mora... Namjerno sam morao sad da te pustim da to reći. Zabataliću zato ovo pitanje koje sam sad teo da postavim, idemo na nešto mnogo bitnije. Tebi ko da smeta odeća? I u nekim intervjuima kad si bio, sad ja neću da navodim kojim, bio si, nosio si minimum odeće za to vreme. Ne mogu setim kojim, ali brate... Dobro, nebitno. Da. Nebitno kojim. Brate, to mi tako dođe, to mi je ceo život tako da ne bude kao samo skida se zato što je u realiji. Ne, brate, ja sam ceo život skido kad mi dođe, brate. Ja se 100 puta u klubu skinuo, brate, u gaći. Zbog čega? Jedno sam mogu da najebem. Joj, dođe mi tako. Ne želim ja nikog da uvredim, ja želim da budem neprijatan, ali dođe mi tako. Razumeš? I kad vratim film, u nekim situacijama jeste to možda malo bilo degutantno, ali, brate, razumeš? Sahrani bi bilo. Došlo mi tako, brate, mislim da nisam nikog ugrozio. Jedino sam možda ugrozio taj možda neki klub ili, razumeš? Jer opet, znaš, ti dođeš tu u klub, plaćaš, sediš, piće, oni te neki majmuci skinu u gaći. Na 2 metra od tebe. To jeste, to je, znaš. Ali, vrate, u realityu se skidu i go i svašta nešto. Na farmi sam išao go po imanju. Skroz go. Skroz go, je. Došlo mi tako, samo sam skinuo. Ustao, brate, napravio krug i vratio se. U Zadru isto na... Da, tu sam bio pijan, sorry. Da, ali dobro, te nudističke potrebe su isto zanimljiva stvar za proučavanje. Ljudi se nekad osjećaju da će time što skinu odeću, skinuti brige neke koje imaju... Nemam ja to. Sami, ne znam kao te objasni. Nema neki problem, pa kao sad... Mislim, osjećaš ograničeno što moraš da nosiš garderobu stalno? Iako ne moraš, dokazao si da ne moraš, ali što je društveno prihvatljivo da moraš da nosiš garderobu. Pa nije, ja sam onaj tip ljudi koji... Kad je leto, jedva čeka zimu, jer imam milion kombinacija zimskih. I onda dođe zima, jedva čekam leto, jer imam milion letnjih kombinacija. Razumeš? I onda sve se tako vrti u krugu, konstantno. Kak je to veze ima sad s ovim što sam te pitao? Ali ne ograničava me, brate. Jedino što možete da te ograniči je ovde. Ja bukvalno... Naprimer, kad idem s nekim ortacima, kad šetamo, kad ovo, kad ono, kad idemo negde, kao maturi gledaju te svi, ja uopšte nemam taj osjećaj da me neko gleda, brate, me ne zanima, brate. Ne zanima me, maturi, što se tebi ne sviđa, šta sam ja obukao, brate, ne zanima me. Da li je to, brate, košulja koja ima ovde bušno i mi se vidi bradavica ili jedna roza patika, jedna ljubičast. Ne zanima me, maturi, šta ćeš da misliš, ja vozim roza auto, roza i auto.
A da li to nekad radiš? Evo, na primjer, uzmimo genezu događaja. A ako uzmemo da sam ja racionalan čovjek koji je analizirao potrebu da se neko skida go, dobro. Ja sam se, recimo, mi svi smo se skidali goli kad se nacirkamo, iz istog poriva, kao što je recimo da slomiš čašu u kafani. Imaš, da. Pogodite pesma i želiš energiju da izbaciš negde, želiš da uradiš nešto, ajmo reći, destruktivno, a opet poetično. I onda se skineš go da bar srušiš neki društveni tabu. Da. Ali to radiš s ciljem da izazoveš reakciju, da radiš s nekim, postoji psihološki mehanizam iza čoveka koji se skida go. Da. Da li si razmišljao o tome nekad? Pa razmišljao sam, ali ja sam se skidao iz trete, brate. Tako da to ti pada u vodu odmah. Ali, dobro, ja, nema veze. Ali nisam, nemam cilj. Ne znam kako ti objasnim. Jednostavno mi tako došlo, brate. Tako i to je to, tako. Mm-hmm. Razumeš? Nemam sad kao, sad ću uradim to da bi ovi ovamo, pa će on to onda... Ne, samo tako mi došlo i to je to. Ko što mi došlo da auto preslučujem u Rozi, u Bojvijevu. Samo mi došlo tako. I hteo... Ali to neka potreba za promenom? Pa možda. Nemam pojma. Ali dok nisam preslučio auto u Roze, hteo sam crknem. I u Roze, i ne, ni, samo u Roze, to je to. Mi sad vozim Roze auto. Mm-hmm. Svi me gledaju, ovo, ono, nema kola da me ne pogleda, vozač, policija, ali meni je to ono... E ti bitno to? Ne. Ali, znaš, kad vidiš, ja sad bukvalno mogu da, osjetim kad me gledaju ljudi. Koliko imaš potrebu inače za pažnjom? Za pažnjom drugih ljudi? Pa ne, nemam za pažnjom, ne znam kako ti objasnim, brate. Za ekscentričnošću. Pa moguće da... Ekscentričan si li, jesam, išaran si, jesam. Ceo, imaš nekoliko minđuša, jesam. Oblačiš se šareno. Jesam. Bukvalno ukazuješ na sebe. Jesam. Ali ne zavisimo od toga šta će reći. Razumeš? Možda imam potrebu to da budem viđen, da me primete, ali, brate, više mi je to poenta, brate, da dokažem ljudima da trebaju da budu svoji, brate, da trebaju da budu različiti. Razumeš? Ne da budu, brate, u masi. Ajmo, sad svi idemo pravo i to je to. A imaš milion skretanja desno i milion skretanja levo i ti ideš samo pravo jer je to sad fora. Razumeš? To mi je možda neka poenta, brate, da budeš svoj i unikatan, brate, jer smo svi unikatni. Ako se svima razlikuju, brate, otisci, ja mislim da svi trebaju da se razlikuju po nekim drugim stvarima, matari. A ne, svi sad, ajmo. Svi s mosta, brate. Da sad ne pričam o nekim stvarima, jer mislim da nije pamet. Kojim stvarima? Ma, to. Te... Vidanje, sad mi je tek jasno na šta misliš. Okej, okay. Nećemo, slažem se pričati o tim stvarima, ali šta si dešava, da li misliš da nekad ljudi koji isto razmišljaju kao ti, potpuno isto, pogotovo u nekim realitijima opet vezanim za recimo tetovaže, kao što je Miami Ink, da neki ljudi u tom smislu preteruju? Da li bi tebi bilo prijatno da blejiš sa čovekom koji istetovirao beonjaču? Mislim da je preterivanje, a meni ne bi mi smetalo. Iskreno. Mm-hmm. Ne bi mi smetalo, ali da je preterivanje... I mislim da sam ja čak možda malo pretero, ali mi se dopada, brate. Ali čim ja ne utičem na tebe, ne ugrožavam te, mislim da ono... Razumeš? Ali ajmo na te promene malo. Da li ljudi koji se tetoviraju puno, ja ne znam, nikad nisam se istetovirao, teo sam par puta, ali sam bio u fazonu kad nisam do sad, neću mi se do sad. U fazonu sam da ljudi budu oduševljeni, recimo, svojom tetovažom. Eto, bušio sam uvo i bio sam oduševljen time i onda me samo za 6 mjeseci smorilo. Da. Ima toga. Ne može da prođe mjesec dana da ja ne uradim neku tetovažu. Razumeš, sad, to je možda pitanje za neke ljude koji su kvalifikovani za to, ja nisam,
ali sigurno da stoji nešto iza toga. Vratno to, ne znam, te neke promene ili tako nešto. Sad nemam pojma, brate. Da li mi fali, šta mi fali, opet ti kažem. To kad ti bude ovde neki psiholog, psihijatar ili neki DRMR, brate, pa ga pitaj. Nemam pojma. Ali da je preterivanje, može da se pretera. Čak mi nije ni lepo da vidim to, ali ne bi imao problem. Sjedao sam s ljudima, cijele face, sve to. Nemam nikakav problem. Razumeš? Ko hoće, brate, to da radi, nek radi. Ja, šta je mu, da mu kenjam, brate, što je istatuirao facu. Ne smeta meni. Ljudi misle da je izvor tvog seksipila u tvom izgledu, ali to evidentno nije tačno. Mislim da je izvor tog, tvog seksipila upravo u tom slobodnom ponašanju. Da li se ribe s kojima si bio ložen na to što si ti slobodan da uradiš šta hoćeš kad dođeš? Pa jeste, gle, ja sam ja nisam cijel život bio istetoviran, brate. Ne istetoviran, bio si sigurno ekstravagantan i bez tetovaža. Pa jesam, brate, ali svojim tetovažama sam ono upgradovan, brate, na maks. Još ako bučem ovako neku šulju, to je haos. Roze kola, šulja, istetoviran, imam 30 par je načela sve boje u kolima. Razumeš? Na granici jednom pitao ih, maturi, kao je, što radiš ti dobro? Jel valjaš? Gde valjam? Znači, ja pogledao, brate, krivo se, gde valjam? Aha, dobro. Ovaj, da, uglavnom, brate, komentari devojaka su, brate, ono, da sam, nemam pojma, pozitivno lud, harizmatičan, da ono, da me ne, da me ne interesuje, ono, tuđe mišljenje za neke stvari, naravno, za neke stvari, treba te zanimati tuđe mišljenje, ali ovaj, za to neko ponašanje i odevanje za styling i frizure i to, mislim da treba slušam nikoga, brate. Naravno, i to s kim ću budem, šta ću deću i to, to isto mislim da ne treba nikoga da zanima. Da li ti se nekad dešavalo u realitiju, na primer, da budeš sa nekom devojkom sa kojom ne bi nikad bio napolju, da budeš s njom u vezi, koja bi ti napolju služila ono jednokratno, a da s njom budeš u vezi u reality? Pa, brate, čekaj, mislim da s Ivom se napolju nikad ne bi smuli. Ne bi se ni sreli napolju. U spoljnom svetu. Totalno ono, dve dimenzije, ono, dijametralno suprotne, što bi se reklo. Tako da, mislim da se napolju ne bi ni pogledali. Razumeš? Jer ja sam neka alternativa, ja... Kapiraš? Okej, okay, naravno, idem ja po spolajima, kenjam, sad će ću i kao, šta kenjaš, evo, no, blejiš na svim spolajima, blejim, brate, da, ali... nemam gde da odem, imam par splavova gde se sluša moja muzika, a šta da odem sam tam? Koja je tvoja muzika? Pa, brate, ja slušam Billy Idola, Dorse, Breakers, EKV, brate, Dvornika, imam sve ih njih istetovirane, maturi, gde ja da odem sad to da slušam, brate? Sve ih imaš istetovirane. Brate, daj mi Billy Idola, pokaj, gde ti je Billy Idol, sad te, brate? Sad sam bio, evo ti... Samo me zanima gde ti je Billy Idol. Sad sam sa ženom bio bre na koncertu u Beču, jes ti ludi, evo. Turi, gde sam sprdaš, bre, ti, evo. Samo mi Billy Idola pokaži, ništa više ne moraš. Čekaj. Idi u pičku, materina. Idio! Dvornik. Fali ti ovde Rambo Amadeus na donjoj plećki. Ne, ostao mi je, to mi je mesto za Mladenović. A, Mladenović. Za Milano. Evo, ja sam ovo priča, koga slušam, 90% ne znam ko je to uopšte. Bubica, brate. 90% ljudi neće znati ko su ti ljudi. Razumeš? A možda samo blejiš na pogrešnim mestima. Pa, brate, blejim, da. Ali šta da radim, brate? Odim ja vam, a brate, kod kuće i to kolima, slušalice, znam šta slušam. E, a kako reaguješ kad se susretneš s ljudima, evo, Mladenović, ja si naveo sa ljudima koji znaju sve o Mladenoviću, ali ga svesno negative. Pa to mi se još nije desilo. Dobro, sad ti se možda prvi put desilo.
Pa, brate, gle, ja te ljude, ne znam, privatno je to, ja... Pošto... Ne, pričamo samo o njihovom stvaralaštvu, koliko je to real i koliko je fake. Nemam pojma, ja, brate, volim te njihov rad, poštujem, slušam, mislim da je mnogo kvalitetnije od ove današnje muzike, ali poštujem, brate, ako neko to nego ti, iako ne zna ko je i, razumeš? Ne mogu ja sad nekog da ubeđujem da su Party Breakersi dobri, a da je, nemam pojma, da su Buba i Jala sranje. To može da ide u nedogled. Brate, ti voliš to, ja volim ovo, to je to. Slušaš ovo gde možeš, gde hoćeš, on sluša ovo gde možeš. A koja bi bila tvoja argumentacija? Zašto je ta rock'n'roll muzika bolja od novokomponovanih autotune? Pa zato što si, na primjer, svirala. Ti je dovoljno, brate. Morao si uzmeš instrument i da odsviraš, brate. Morao si da otpevaš, da stvarno otpevaš. Razumeš, bez obzira što tu nisu neki vokali i nešto, znaš. Ali si morao da otpevaš, brate. I da odsviraš. I imao si bend, brate, i sam nekako mi je dokaz to što to traje 30-40-50 godina i ovi današnji klinci znaju, lupa neke pesme, brate, ono, pre 40 godina. A, brate, imaš pesmu koja se izbaci, novo kompona koja se izbaci sad na leto, ti već sad nemaš pojma koja je pesma bila hit na leto. Razumeš? Izbacuju pesme na 7 dana, na mjesec dana. Razumeš? I akcenat je na spotovima. Da li si u rap muzici uspeo da uvidiš tu, pošto kažu ljudi, ne sećam se tačno čiji je to citat, ja sam ga čuo od jednog lika, da su punk, rap i rock'n'roll prešli iz subkulture u kulturu samo zato što u njima postoji termin pozer. Pozer? Pozer, da. Pa nemam pojma, brate. Da li misliš da... kakav je tvoj pogled na rap muziku kao takvu, koja ima sad razne derivate? Pa, brate, sad ne znam na koji rap, za koji rap ima ovo novo, ovo trap, sad ja ne znam šta je to, pokušao sam da skapiram šta je trap, i dalje ne mogu. A što se tiče rapa, mislim, nemam pojma, ja sam u osnovi slušao Eminema i to, 50 Centa, sad da li to pravi rap, nije, nemam pojma. Nije, to je new school. Da. Ali, brate, opet se razlikuje, ja ne znam, danas neki se ljudi nazivaju reperi, a to uopšte nije rap, ja sad, to ne znam, ne mogu da razaznam te, bra. Šta je danas rap, šta je trap? Ja znam za ovo Smoke Mardeljano da ono šuri ubija, ovi Mikri, ovi, jesu oni reperi, šta su? Jesu, da, naravno. Za njih znam. A to su boom beperi. Kako? Boom bap je... Njih volim da slušam, brate, Bad Copy volim da slušam, ovaj Paja Kratki, to jednu pesmu njih znam i do jaja. Igraju Paja Kratak. Oni su mi top, zaboravit ću nešto sad, brate. Nebitno. Ali to mi je gotivno, nekako oni žive to, o tome pišu, nekako su o tome. Ove današnje pesme su, brate... Nemam pojma, pevač ima 20 godina, on peva na kilo, ne kile, tone mi stižu, ja zovem. Maturi, koga zoveš? Koga zoveš? Narod pita. Nemoj sprdaš, ne. Koga zoveš? Narod krempita. Brate, da je stvarno to proživeo i da uzme da piše da peva to. To i mogu razumijem. A verovatno ne bi bilo u toliko veselom klubskom tonu da je stvarno proživa to. To me smara. Ja znam da su ovi što su svirali, pevali rock'n'roll, da su to i radili i živjeli, brate, i prošli. Ok, možda nisu, brate, baš sve, ali 90% tih stvari što provlače kroz pesme su prošli. Razumeš? I pišu o tim nekim svojim stvarima. Ovo, sad si je... Napišeš pesmu, prođeš kroz Knez, brate. Zara, H&M, Paćoti, Tommy Hilfiger, to su ti pesme danas. Seiko, Burek, razumeš? Ide i nabraja, brate, šta je vidio. Seiko, Burek. Mi je lupam sad, nemam talenta za to, za te freestyle.
Ali kapiraš što ti kažeš? Nema uopšte, nema radnju, nema... Ja 50% tih tekstova ne mogu ni da razumem, mater. Iskreno ti kažem. Da. Kapiraš? Da. Ok, ja kapiram da je to novo sad, da je to sad fora, da ovo da ono. A kad si mi pitao za razliku, sad si rekao koja je razlika. Ali nemam ništa protiv nek ljudi, svaka im čast. Stvarno, neki ljudi su napravili haose, brate, i na tim Spotify-ima i na YouTube-ovima i s tim pregledima i s nastupima i fanovima i to sve stoji top, sve, svaka čast. Ali, brate, ja to ne volim, volim ovo. Znam, brate, brdo ljudi koji se time bave, koji to rade, tako sve, top smo. Ali, brate, ja to ne slušam. Ja volim da čujem, brate, da čujem, da skapiram o čemu se radi, da ovo, da ono, jebi ga. Jasno, jasno, skroz, ovaj, ali opet u tom stanovištu je problematična trenutna situacija gde biraš ili ćeš da zarađuješ normalno ili ćeš da teraš umetnost do kraja. Da, sada, danas jeste. Da, da li si ti lično imao taj problem? Pa, vrate, nisam jer se ne bavim muzikom. Mislim da je to najveći problem u muzici. Danas, jer tu moraš da pratiš neke smernice da bi nešto napravio. Jer znam par muzičara koji su, brate, ono, nemam pojma, nisu primorani, nego su morali da popuste i da krenu u nekom smeru koji ne vole, ali jebi ga. Razumeš? Ja, brate, meni je, brate, želja da napravim bend, da budem, brate, naslednik Inspektora Blaže. I kad tad ću napraviti bend, brate, ali ću ovako kažem, ljudi, ja nisam pevač, ja nisam muzičar, ja samo hoću se zajebam, brate, i da se sprdam i da napravim atmosferu. Ja ne znam da pevam, znaš, ne mogu ja sad da se predstavljam kao pevač, a ne znam da pevam. Kako si pevač ako ne znaš da pevaš, to nek mi nekako prvo objasni, matori. Tehnologijom. Ma kako? Tehnologijom, brate. Manipulacijom glasa u programima. Ako je to pevač, onda... Ali, brate, znam, evo, zapamćam što ti rekao. To mi je, brate, cilj kad se ostvarim, kad završim neke stvari koje imam oko poljoprivrede, nebitno, kad budem imao ono... Kad mi dokolica bude, brate, ceo dan, brate. Razumeš? Kad budem imao vremena za izvoz, pravim bend i, brate, zajebam se. A dobro, ali ti možeš u voditeljskom poslu isto da postigneš ekstravagantnost veliku i pa i sam Blaža. Ne, želite li da postanete milicioner je... Šta je to veće stavljeno? To je Blažin kao parodija. A, to je ono, to su kvi... Ne, šta je to, bre? Prljav Inspektor Blaža, želite li da postanete milicioner? A šta je baš radio, ne mogu setiti. Pa, znaš da je bio milioner tad popularan. Znam, bre. Želite li da postanete... Ne mogu setiti tog kviza. Pa kao call quiz. A, to ono, znam. Koliko mobil, vi vidite, ne vidite ovaj iz džepa. Da. To mi je top. Da, i on je ipak i u tom izvan muzike, znamo da je Blaža bio ekscentričan čovjek. Bio, mislim, nije umrao. Pa ja, na primjer, s tim mojim reportažama, brati, uključenjima live, ja pokušavam uvek da bude nešto drugačije, zanimljivije, da ne bude ono da reče, dobro jutro, poštovani gledalci, nalazimo se na Slavi, trenutna temperatura je 15 stepeni, u toku dana maksimalna će biti 23, to je već ekstravagantno, viš da češeš jaja, doktor. Pa ne vidi sa stola. Jackson će duvati umereno, razumeš? Da. Kapiraš? Mene to smara, mene to ne radi. Mene radi, brate, neka ludost, brate. Kamermani, koji god kamerman da zapadne sa mnom, kaže, brate, šta ćemo radimo, sam reci da znam. Rekao, brate, ne znam šta ćemo radimo, šta mi pade na pamet u tom trenutku. Snimali smo iz kola, ovako, ja vidim s jedne strane, kamerman s druge, pa sam trčao na Slavi. Pa sam se kupao u fontani, u 7 ujutru tamo na Pašiću. Pa, brate, šta nisam radio?
volim tu interakciju s ljudima, brate, to me radi. Znači, bukvalno, ja sam cool sve, vozimo se, dolazimo tamo, izlazim, iz kola uzimam mikrofon, znaš, namestimo se ovo ono, brate, i kao da mi neko drvne adrenalin ovdje vratite. Čim se nađem tu među ljudima, čim znam da kreće, adrenalin. Ne znam kako i ne može da me smori, brate. I uvek mi padaju neke ideje, te neke mentalske, i to ti je to. Volim da pružim ljudima nešto drugačije, brate. Dobro, ali tu vidiš neko samoostvarenje, mislim. Vidim, da. I zahvalan sam, brate, što mogu, eto, tu neku kreativnost da prikažem, da pokažem, koliko god to bilo kretenski, nekom je to okej, i zato sam tu i dalje gde sam. Kad smorim ljude, vratno će biti dečko, aj, brate, pali, i to je to. Ali, brate, dok je to ljudima zanimljivo, ja se truditi, brate, da budem drugačiji, da im prikažem u stvari nešto, ne da ja budem, nego da im prikažem nešto drugačije. A kako ti živiš u nekom, ajde, financijskom smislu? Pa, solidno, super. Mislim, ja mogu da se poželim stvarno što se tiče toga, nemam briga ako na to misliš. Znači, ne, nego ono, jel se luksuziraš ili... Pa, ne volim sad ja nešto, brate, ja ne volim da idem po restoranima, ne volim da idem po kafićima, sad da ja tu nešto, brate, da se prikazuje, da imam pare, da nemam pare. Ja, brate... Možeš da odeš u Hurgadu najlaganije na 14 dana, ono. Pa mogu da odem. Ali mi nije sad to, nije mi to, brate, ne znam kako te objasnim. Volim da sam siguran. Ja najviše volim, ja spremam sebi kući tri puta dnevno obrok, minimum. Mene to više radi nego da odem sad u restoran, brate, i naručim, i sad tu ja kao slikam pohvalnog goluba sa tartufima, brate, u kljunu. Razumeš? Ne radi me to. Nije mi to cilj mog stvaralaštva, brate, i zarađenog novca da ga trošim na te stvari. Lepo je, naravno, da odeš u restoran, ne kažem da ne idem u restoran, ali ne volim da blame svaki dan u restoranu, u kafićima, da, brate, tu mu eti, to, ta sranja. Ja i dan danas, evo, i dan danas, mi kad se nađemo, i ortaci moji, ovo što se družimo već 20 godina i to, mi pijemo na gajbi, brate. Pijemo na gajbi, nekad u kolima, usput kupimo na trafici vinjaka, matori. Kudem ti se u život, brate. Ne, vidi, znaš šta, možda ti čak i ne bi verovao, ali čim si rekao vinjaka, a ne vinjak, znači da je to 100% tačno, svako ko pije vinjak zna da se kaže vinjaka. Vinjaka, brate. Da. Mi smo pesmu napravili, brate, zove se vinjak. Povraćaš i ti, povraćam i ja, brate. To je, brate, moj sve od vinjaka. Sti lud, brate, pa... Evo, ja sad mogu da odem u separe sam i da pijem sam flašu i kao, wow, mene to smara, brate. Mi pijemo pre, ovo, ono, znaš što smo mi preradili, isto tako pijemo, uđemo u klub i krademo piće. Kako? Lepo. Kako to ide? Lepo, brate, prođeš, uzmeš piće sa ovo neče. Uđeš u separe, brate, nazadljaš s njim, oni da ga skapiraju, kosti, ti si zapalio. Pa, brate. Tad kad nismo imali kinte. Jebi ga, brate, snalaziš se. Mi smo bili Robin Hoodovi, brate, splavova i klubova. Robinovi Hoodovi. Uzimali od mojih buržuja i sipali u siromašnje. A vi ste siromašnje? Pa dobro, nismo siromašnji, ali nismo mogli da se, znaš, nismo mogli da dođemo u klub trezni i da se napijemo u klubu. Nismo mogli. Ali evo, ja sad mogu, kažete, da izađem gde hoćeš, ali, brate, mene radi, brate, da, ne znam, to mi je čef, što bi rekli ovi Bosanci. Čef mi je, brate, tu sednem, pre, blejmo, nekad pijem u kolima, amatori, ono, kao. Ali meni to uopšte nije blam, brate. Kapiraš? Neke ljude je blam da stoje za stolom, za šanku. Najjače na šanku. Vrtiš se tu, prolaziš, zujiš, ovo, ono. Pričaš sa ovim barmenom, to je najjači deo toga. Znat, da. Ali imaš ove, brate. Uđu u reality jednom, izađu i sad oni kao... Sto! Znaš, kao blam ih je. Kao rasli, brate, na... Kako se zove? Belom dvoru, matori, studirali na Oxfordu.
Znaš, kapav ti je. Umes prdate, bre. Kao blam ih, što ih je blamat. Da li ljudi imaju pogrešnu percepciju o tome šta znači biti poznat u Srbiji? Imaju. Ono, tipa, ljudi se često, evo, meni se dešava da se ljudi često, klinci se iznenade, kao, kako to da se ti voziš busom, kao. Ma, šta je to? Ja ne znam šta je to. Samo onda kod nas, tako, pogledaj ove u Americi, bre, ove, hollywoodske, brate, kako se oblače to, ljudi koji imaju love u Americi. Kako se oblači, brate? Keanu Reeves ide metrom, jede hot dog, matori. A dobro, Keanu Reeves je malo preteruje. Dobro, levo, Steve Jobs isto šta je nosio. Kapiraš? To je samo kod nas izgleda poenta da pokažeš da imaš, iako nemaš. Da li na Instagramu, da li kupio fušare, da li ovo, da li ono, da li, brate, na potpis, brate, bio... Ja ne znam, to je samo onda kod nas tako. Ili ako si poznat, kao... Ako si poznat, matori, ti ne smeš da budeš u stolu. Samo se parevo. Ako si poznat, moraš da imaš auto. Dobro, okej, auto danas... Uglavnom svi mogu da priušte, ali, brate, tako neke stvari banalne, ono... Kao maturi... Ovo se slikam, kao... Zamisli ja kao nekom, kao... Maturi, kao, ne mogu se neče slikam, kao... Pre bi se ubio, kunem se. I da me neko nešto pita na ulici, ja kao, aj, pali. Pre bi se ubio, kunem se, aj, Hari Kiri, odmah šolju ovo na pola i u stomak. Ja pričam bez babama, pričam sa džubretarima, kogod me pita nešto, ja ne mogu, brate, da iskuliram neko. A sebe ti osjećaš više kao delom neke, nemo reći, ajde, evo ti, na primer, kad se čovek napije, kad izađe, onda bi to što je te noći izgrešio, jeli, da to, kaj je sam sebi govori kako je on uspeo, kako on proslavlja svoj uspeh, opet, s druge strane, imaš onaj deo, kao ja sam deo običnog naroda i meni je drago što se kroz mene vidi narod, što sam ja deo. Da li se osjećaš kao da si kolega džubretarima u tom smislu? Radio si u menjačnici, mislim, radio si glup posao koji svi mi što radimo, glupe posao. Da. I nemam problem s tim, brate. I Kenja mi se od ovih što, brate, ono, okreću glavu od nekih ljudi koji su znali, s kojima se družili, kao, sad su, brate, postali, lupam, pevač, neki voditelj, kurac, ovo, ono, i sad kao on, blam ga, kao da sedi s ortacima iz osnovne, ili okreće glavu, ne znam te nijakoga. Ja sebe gledam kao neki deo Beograda, brate. Razumeš? Ti možda prođeš pored Beograđanke, možda je opipaš, možeš da pričaš sa zgradom, ali smatram sebe kao delom Beograda koji je sad možda vidljiviji nego što je pre bio, brate. Razumeš? I ja sam tu za sve ljude koji me prepoznaju, koji me vide. I ja sad treba, brate, nekoj bakici ili nekoj ženi koja mi kaže, dolazi ovdje, kaže... Brate, ne mogu. Druga stvar je ovo, na primjer, Instagram i to, privatne poruke, ne mogu da odgovorim svima, stvarno, brate, ne mogu. Ali, brate, pokušavam svaku, kogod me zamoli da se slika, kogod me zamoli čestitam rođendan, da pošaljem klip, pozdrav i ovog, stvarno nemam problem s tim, brate. Ali ne mogu se ja postignem, jebi ga. Ko su bili tvoji uzori ili neki ljudi kojima si ti teo da pošalješ tu poruku, ja im pošalji klip, čestite mi rođendan i te fore, jesi imao tako neke ljudi? Mislim da, brate, evo, pokušam da se setim. Nisam slao nikad, brate, tako... Dobro, ja kad sam bio klinac, nije bilo internet. Tek je počeo onaj dial-up. Da, ali da li si imao neko kome bi možda da... A brate, kad sam igrao fudbal, brate, Cristiano Ronaldo mi je bio bog. Iskreno, ono, snimao sam njegove utakmice, ono, poteze i to, ono, ko sam ja trenirao fudbal, pa sam se ložio, znaš, kao, ja sam biti Cristiano. Pa sam, brate, snimao njegove poteze, pa sam gledao, brate, pa sam ovo, pa sam ono, razumeš, on mi je bio kao neki idol dok sam igrao fudbal i to, kasnije, kad sam batalio fudbal, kad sam sjebao koleno i to, nisam,
posle tog, brate, ajmo reći, nije debakl, nisam ja sad bio, ne znam ti ja šta, ali posle tog debakla da sam skapirao da neću moći više da igram fudbal, besciljno sam išao, brate, lutao, čak nisam imao ni idola, jer nisam znao čim ću se bavim. Razumeš, ja sam prvo par godina samo tako bauljao, brate, izlazio, ovo, ono, ništa nisam radio. Razumeš, onda sam krenuo s tom menjančicom kad sam skapirao, brate, da nemam pare, da, znaš, ne mogu ja od kevićaleta živ, ljudi rade u Narodnoj banci, ono, razumeš, ne mogu ja sad da svoje prohteve, ono, da zavisi u njih. I onda sam radio menjačici i na brod sam išao, to sam zaboravio ti kažem. Aha. Išao na brod, brate, u tom, posle druge godine u menjačici, treći, išao na brod, brate, ja sam kao, ali da, eto. Sam skapirao, ono, nema toga ništa. Tako. Zašto? Nema toga ništa, brate. Ne mogu, brate, da ponesem da mi neko naređuje toliko i da se smijem ljudima na silu, ono kao, hello, what do you want to drink, eh? Razumeš? Još sam radio za $700, maturi, mesečno. Bez slobodnog dana. Ti ludi. A, sam ubrzo ja se snašao. Kako si se snašao? Pa snašao se, brate, stilo su i Indici, oni Filipinci, matori, kad sam ih uvatio pod svoje. S onim se dogo... Ja radio u baru, nešto tu bio. Ja sam ti bio potrčko, matori. Šta god fali, kao... Aj, donesi, odnesi, prinesi, obriši, ovo, ono, složi. Sve sam to ja radio, brate. I onda sam skapirao, brate, da od toga nema leba, da, znaš, nije to za mene, da treba sna... Da treba da se smejem ako mi se ne smeje. Ja ne mogu to, brate. Ali sam se snalazio tamo uslovi haos. Znači, dva sa dva kabina. Ali kažu ljudi, to je super jer nemaš gde da potrošiš kao pare koje zaradiš. Šta da potrošim, imate 700 dolara sa zarađivom mesečno. I, brate, nebitno, tu se sa kuvarima sam se, brate, ono... izdogovarao, brate, jeo sam svaki dan jastoge, one škampe, one, kako se zove? Šta hodno? Od ribe, bre, ovo jebate. Kavijar. Kavijar i ta sranja. Pio sam, brate, najjače piće, sam radio u baru. Uveče sam radio u tom nekom crew baru, preko dana prodavao sladoled, matori. Sladoled sam prodavao na open decku gore, na otvorenom, brate, na 45 stepeni, matori. Uveče radio u crew baru i sam slušao, dolazim ja u crew bar i sad mi gazda bio taj neki, brate, Filipinac i on meni vidio nešto, lik, brate, briše kurac u mene, brate, ono, ništa mu nisam uradio, kao, ja sam ti ovde glavni, ja kao, znaš, okej, ono, i vidim, on mi se, ono, kao, naređuje mi, ono, znaš, bezobrazno, a ja radim sve, ono, najnormalnije, eko, sad ću ti jebati mater. I matori, on, kad sam ja počinu da radim, on mi je rekao kao šta god da piješ i to, samo mi kaže da upišem. Kao, sad ćeš ti se. I svim našim, Bosancima, Hrvatima, Srbima, Crnogorcima, platiš jedan šut, ja ti sipam tri. Ja, brate, sipam kremberi, onaj sok, džus, on se okrene, ja, opa, votku. I on vidi da pijem sok, ne vidi, ne znam šta je, matori. Kapiraš? I, brate, kraj mjeseca, ovi ga zovu, brate, minus je tolki i tolki, I don't know, što I don't know, mamu, tijema, teo se kurčiš. I pošli ga gore da služi piće na open decku, ja sam vremen bio u ladu, za sladoled. Tijebe mater, ja meni se kurčiš, razumeš? I onda sam prsao, brate, nisam mogao, da, slušaj ovo. Skapi, kažu meni, ne znam, slučajno, bez veze, kao ako imaš motori ovde, ako imaš dijareju ili proliv, imaš proliv, to ti odmah 5 dana, brate, izolacija. I rekao mi, stvarno, jebate, kako si mi to rekao, matori, jesu se zajedno. I ja, brate, čim je taj što mi je rekao zapalio, ja telefon, ja zovem šefa. Ko, brate, nešto me stomak boli, ono, znaš, nemam pojma, bio sam ovaj cijen proliv. Proliv! Matori, za 5 minuta, četvorica u belom, u onim skafanderima, po mene dolaze, brate, i u sobu. I obleo 5 dana tu ko Bog.
Samo što sam naručivao, pazio, ti kad si kao imaš dijareju, ti dobijaš samo boiled food ili ti ono na pari. Kuvanu ranu. Samo kuvanu ranu. I ja pojedem, ja posle pola sata mrtvo gladan, maturi, znaš. Ali ti kad stvarno imaš dijareju, ti ne možeš ni da jedeš, brate. 8, 9 poružbina sam imao, brate, toko dana. Evo i kao, maturi, si ti bolestan, šta ti je? Evo, kao bolestan sam, brate. Ti normalan. Jesi ti bolestan? Bolestan sam. I na kraju, brate, ja zovem Keo, rekao, Keo, šalji mail da mi umrla baba, brate, ne mogu više ovde. Ona pošalje mail, ovo me zove u kancelariju, kao, we have received a mail from your family, from Serbia. I ja kao, what, kao, znaš, kao, nemam pojma šta dešava. Your grandma passed away. No. Kao, ona je odgajala matri, kao, ne mogu, znaš, ja moram. On kao, I don't believe you, but, kao, okay. Kao, mora prati, platiš kartu, ja u Sidneju, mat. Ja rekao, nemam pare, kaže on, kako bre, nemaš bre pare, bre, tu si 3,5 meseca, rekao, nemam da se potrošio u Njurku. Te, bra, znači, vidim u faci da bi uzo telefon da mi izbode materi. I ništa, tu sve, kao mora vratiš pare, rekao, naravno, oću, nisu nekad vratili. Jesi ovaj, da li bi preporučio taj posao? Mnogi ljudi idu na te kruzere. Preporučio bi, ali znam da je danas, nije to baš nešto kao što je bilo pred 10 godina, ovaj, ali imaš te poslove neke koji su top. I, brate, koji su isplativi i da ne mora radiš kao konj. Ja se zajebao tebe, sam bio pool boy, taj neki eliti potrčko kod njih. Ovo, to je haos. Ali imaš lupan somelijer, imaš trener u teretani, imaš u prodavnici, to su ti gospodski poslovi. I kad staneš u luku, imaš slobodno. Ja kad stanem u luku, ja moram da radim, brat. Razumeš, jer ne izađu svi napolje, neki izađu, neki se vrate, onda moraš to da služiš. Ručkove večere, doručke i tako gluposti. Tako da, ono, raspitajte se dobro, nemojte idete ko ja, ko babun, brate, samo ono, ajde, oću, ja idem. Razumeš, raspitajte se lepo. Pa onda, kao za sve života. Da li smo mi snalažljiviji od tih ljudi na zapadu? Da, da. To su takve botine, takvi botovi, matori, to je strašno. Znači, mi trebamo toliko da budemo zahvalni što živimo ovde u Srbiji, na Balkanu, vi niste svesni. Bez obzira što možda nije idealno, verujte mi, bolje ovako nego da živiš ko botina, ona mrtva raspala. Oni, to takvi retari da ja nemam reči. Toliko su nekreativni, toliko su zatupljeni, zatucani. Ono, šta im se kaže, to rade. Znaš koji retardi, brate? Kunim ti se. Evo, majke mi moje, brate. I ne bi išao živ nigde drugde, osim ovde ne postoji mesto. Mogu bi da odem na neki period, ali negde da živim, da gajim tamo decu, da odgajam, da tamo da rastem, nema šanse. Ali planiraš nekad da gajiš decu? Da, vrlo uskoro. Da li si trenutno u vezi? Mislim, muškarci smo obojica, pa ova Sanja Marinković pitanja mi malo sad ne leže trenutno, ali... Jesam u vezi, braku, polu braku, nije još ništa ozvaničeno. Sa Paolom sam u vezi, brate, dojajem je, top mi je i mislim da je to to, brate. Majke mi, tako da, eto, planiram i te neke stvari uskoro. Dečicu i to. Pa, brate, ako Bog da, ne. Što da ne? Cool. Hoće ona da se rode istetovirana ili... Brate, neće, ali neću im braniti. Mislim, bilo bi apsurdno da ja branim mom detetu da se istetovira. A da li bi te začudilo da, recimo, pošto mene svako nakon ovog dela intervjua koje je do sad poslušao, ovaj, ljude uopšte ne bi iznenadilo da tvoje dete namjerno u inat neće da se tetovira? Pa, brate, okej, sve. Dete ću da podržavam, brate, ono, bukvalno, u svačemu, neću ga siliti na neke stvari. Sport, ako će trenirat, bilo bi super. Ako bude kreativan, brate, još bolje. Ovaj, tako da, eto, naravno, u granicama normalne ću ga podržavam, ako ne znam ti nja šta radi. A ko će da uđe u reality, ne daj bolj? Pa ja, šta, ko će uđe u reality, nek uđe, brate. Šta ja da mu radim? Razumeš?
Mislim da, naravno, kad dođe do 17-18 godina, moći će sam, brate, da kapira, valja će kapirati neke stvari, neće ko ja, brate, da bude ono bandoglav, brate. Ja sam tek kasno sazreo, ono, nisam znao ništa. Tako da, ovaj, nadam se da će, da će biti malo razumniji od mene i pametniji za neke stvari. Da će imati, da će imati ovaj cilj dosta mlađi nego, brate, kad sam ga ja dobio u životu. Ja sam kad se tek upalio sa 27-8 godina. Razumeš? U današnje vreme ljudi se zrevaju mnogo ranije. Da. Očekuje se od tebe da imaš karijeru s 24 godine. Jasno. Kakav je tvoj stav prema tome? Da li smo različiti? Da li čovjek može sebe da pronađe i da odraste, da sazri tek sa 27-8 30, 31. Pa u današnje vreme može, brate, s tim što mislim da je muškarca mnogo teže. U današnje vreme, jer se od muškaraca očekuje, brate, ono, da imaju love, da su uspešni, da ovo, da ono, sa, ne znam, 20 godina, ako to nemaš, ćao zdravo, uglavnom, brate, se jure, imaju prođu muškarci koji su uspešni, imaju para ili su poznati, kod nas. Razumeš? Kažem, većina, sad naravno postoje i ovaj, normalne devojke koje ne gledaju te neke stvari, ali akcenat je na tome i na tim nekim stvarima, brate. Što otežava muškarcima, ali dobro. Nismo ni mi cvećke. Da li bi preporučio mladima da napuštaju ovu zemlju, da traže svoju sreću negde drugde, pošto su podeljena mišljenja oko toga? Uff, brate. Da napuste zemlju, da, ali možda na neki period, ne znam, od 3, 4, 5, 6 godina, da uzme neku kintu i da tu kintu vrata ode. To mi je okej. Okay. Mislim, to mi onako neko ima smisla, ali sad ti da, ne znam, brate, da odeš, lupam, u tu Ameriku, odeš, samo radiš i spavaš. Uglavnom su ljudi, brate, u tom fazonu. Barem ovi koje sam ja poznao, mislim koje poznam i dalje. Kaže, ja, gde ste, evo radim, brate, kuća posao. Ko što je ovaj pokojni Ekrem i peo, kuća posao, posao kuća. Ako neko to voli, onda neki idu, brate. Ali, brate, ovde kod nas je raj, bukvalno, brate, u odnosu na zapad, na te sisteme mentorske, koliko god je ovde loše, brate, ipak imamo tu neku, bar imamo dušu, brate. Razumeš? Bar smo srdačni, bar nemam pojma, brate. Tamo su preko ko roboti. Mislim, ja sam bio, dobro, okej, okay, nije New York, ali, brate, uglavnom, te neke zemlje su... Kako ti se svidao New York? Pa, brate, ono, bio sam, kažem ti, usidili smo se jedan dan, ostali smo taj dan i prenoćili i sutradan smo zapalili. Pa, mislim, kao da si u nekom, koliko si serija gledao, filmovan s New Yorkom i odjednom si tamo. I sad gledaš ovako one zgrade, ono, znaš, zanimljivo ti. Ali, no, to je prvi utisak. Da, ali da odeš na par meseci, mislim da bi te, znaš, zavisi, ono, ljudi... Dodao si milioner neki, onda, razumeš, gde god da si, ti je top. Ali, da ideš da radiš, samo da radiš, isti ti kurac, da li si u Njujorku, da li si u Hong Kongu, da li si na Madagaskaru, brate. Ako samo radiš, šta možeš da vidiš, ako samo radiš. Mm-hmm. Čak mislim da je bolje ako samo radiš da si na Madagaskaru, nego u Njujorku. Šta manje propuštaš? Pa, brate, radit ćeš dva posla, spavat ćeš u dva sa dva, i šta ćeš? Ako ideš samo da radiš kao da bi nešto zaradio, uštekuj to. Šta ćeš, nećeš vidjeti ništa. Jer samo radiš. Jesi li ti religiozan čovjek? Pa, brate, jesam i nisam, ne znam kako ti je vesno. Nešto se ne loži sa to nešto na religiju, ali, brate, nemam pojma.
iskreno izbegavam te neke stvari, ne interesuje me ko je, šta je, koje vere, koje nacionalnosti, to me uopšte ne zanima. I trudim se da izbegavam situacije vezano za to, iskreno. Ali veruješ u Boga, u živošte, je li imaš neko mišljenje izgrađeno o tome šta se dešava kad neko umre? A, materi. Brate, ja ne, ja sam, ne znam kako ti odrasnim uopšte. Ja moram gledam te neke, one, teorije zavere i te neke stvari, brate. I pre nekih godina dana sam prvi put gledao taj neki dokumentarac o, ne znam, ste čuo, tim Anunakima i kapiraš? I sve te neke stvari. Šta ti je mene prvi put u ovoj emisiji se to pominja stvar? A da si čuo ti, mislim... Šalim se, naravno, milion puta se pominjalo u Balkaninfo. I nekako, ne znam, što sam više to gledao, sve su mi neke stvari bile logičnije. Tako da... Sad ako budem krenuo pričam o tome, vrate, ono, treba će nam još 5 sati, vrate. Ali, u principu, nekako nisam za ono što je standardno, što se propagira odjednom sa to neke stvari. Verujem da postoji nešto, ali ne baš onako kao što je nama, dato. Da li veruješ u te drevne vanzemaljice? Da. Iskreno da. Razumeš? Nekako mi... Sad će reći ljudi ova budaletina, verujem vanzemaljice i to. Kad pogledaš sve te dokumentarce, kad staviš činjenice na papir, i kad neke stvari povežeš, mnogo stvari za koje mi znamo i za koje verujemo i sve to nemaju veze sa životom. Razumeš? Šta te tu najviše kopka? Recimo, imamo sad ovu Area 51 tamo u Nevadi, gde se smatra da proučavaju u nas i... Pa to sigurno, brate, ima. I sigurno, brate, su i vanzemaljci možda i među nama i sigurno su nas posjećivali i tako dalje, i tako dalje. Tako da, pa i u tim spisima, kod tih, kako da Osimirićani, i u njihovim spisima i u spisima onih u drevnoj Indiji, to, gde se prepričava taj rat, gde se spomenju te neke, letelice koje se, ne znam, se slušavalo pre ne znam koliko, 200, 300, 400 hiljada godina. Kako su oni znali, razumeš? Koja mogu da ima te letelice osim vanzemaljci? Kapiraš? Ali opet kažem, ovako ja kad pričam to zvuči kao neka ozbiljna budalaština, ali eto, ko može ima onaj kanal, ja ga pratim, Balkan UFO. Tu imate sve to, ko će ne pogleda, pa onda nek... Dobro, imate i Nauke i Misterije Balkan, to je naš kanal. I kod vas, ali ja sam na ovom kanalu to prvi put vidio, nešto mi izašlo na YouTube-u, i ja pustim to jedan klip, drugi... I, brate... I dosta stvari mi stvarno nemaju veze s životom. Nelogične su, matori. Milion stvari. Naprimer. Pa, brate... Nemam pojma, brate, opet ti kažem, ako krenem da pričam o tome, ne mogu da kažem u par rečenica, matori. Kaži slobodno, imamo mi vremena. Pa ne znam, to odjednom kao da smo evolucijom nastali nekako i malo, brate, nešto mi nelogično, brate. Iskreno. I tu još, ne znam, brate, bukvalno je, opipljiva je tema. Ne bih da ispadnem, brate, ono, kao neki mental, brate. Dovoljno sam, brate, nenormalan. Još treni kažu, igra, budala, verujem vanzemaljce, ja te loži si. A opet vidiš sad u ovom trenutku, evo, ti ipak znači malo to mišljenje okoline. Da li će misliti da si mental što veruješ u vanzemaljce i to? A zato što je to uvijek bilo, nije dokazano, razumeš? Ja o svemu što ti pričao je tu opipljivo je, kapiraš, imaš neke dokaze i vidiš ovo. Ovo je malo neka kompleksnija tema,
I to religija, vera i sve to ti, znaš, ne možeš da opipaš, ni niko video nikad nešto tih stvari. Razumeš? Jedino zbog toga. Mm-hmm. Ali nemam problema, kažem, da verujem da smo nastali od brata Anunakija, da su oni pomešali njihov DNK sa tim nekim čovjekom koji je živio tad na zemlji, koji je bio glup kao tri noge i koji nije evoluirao ne znam koliko desetina hiljada godina, brate, u miliona godina nije evoluirao, nego je i dalje bio na tom nekom, brate, plitkom nivou, nego je kad su nas oni spojili s njima, da su onda, da je onda nastao čovjek koji je bio radna snaga tad, njihova. Sad ne znam koliko si upućen, koliko nisi, da li si isplatio što ti da pričam i da ne pričam. Pa i ja sam, mislim, radim ovde gde radim, često slušam. Znaš da su oni tražili zlato, da su došli vamo, otvarali te rudnike i sve to, jer je njihova planeta, Ma nema, znam, mislim. A pričali su mnogi ljudi ovde na toj stolici na kojoj sediš o tome, mislim. A možda nije niko iz realitija pričao o tome, brate. Nije niko iz realitija, sigurno. Sa kao estrade, mislim. Sa estrade niko? Fox, možda. Dobro, Fox je ozbiljna glava. Fox zna dosta stvari, čovjek, i prepametan je. Tako da, ja verujem u to i siguran sam da stoji tako nešto iza nas. Jer, kao što sam ti rekao, milion tih nekih stvari se ne poklapa, brate. Milion. Razumeš? Sad kad mi ti kažeš ko je, ja sad pokušam da vratim film, da vratim film, da se setim nekih najbitnijih, ali ne mogu. Ima sad tu dosta alternativa. A moram da krenem da ti, znaš, od početka, da bi se sve to nešto povezivalo. Ovi što su pa svoje pobunjili protiv ovih što su se spajali sa nama, pa su ovi neki ostali, ovi nisu, pa je sve to u Bibliji drugačije, razumeš? Ti događaji su napisani u Bibliji, ali su samo promenjeni nazivi i događaj. Mislim, mora se pogledati da bi se skapiralo o čemu se priča. Ja sad objašnjam nekom, brate, retardirano, iskreno. Pa, mislim, i tu ima različitih alternativnih teorija. Neki misle da je bilo ovako pa onako, da. Neki misle onako pa ovako. Kakvu mi primjenu u tome imamo u svakodnevnom životu? Evo, da li si ti, recimo, primetio u realitijima da se dešava nešto što ti se ne čini prirodno, nešto što je nadprirodno? U realitiju? Po ne. Ne. Da li je Maja Marinković možda Anunaki ili... Maja je bog. Pa te, bro, ako su oni spajali DNK s našim da bi napravili čoveka, onda smo svi, brate, nekim milijarditim delom, brate, vanzemaljci. Ali, brate, što se tiče Maja je ozbiljna glava, brate. Maja je luda kostruja. I mislim, krivo mi je što u realiti više nema te spontanosti, brate, i tih nekih spontanih i događaja i situacija. I kod retkih, znaš, lupa Maja, Janjuš, Miljana, ne znam ko je sad i dalje, koji dalje se ide po realitiju, ali ovi novi što ulaze su svi s nekim dogovorima ušli, svi s nekim zadacima koji su sami sebi zadali. Pravljenje tih priča, mislim, meni je to sve bez veze. Dobro, ajde se ne zavlačimo tu ponovo, jedva smo se iščivijali. Koliko i kako umetnost utiče na tebe? Ne mislimo na muziku, o muzici smo pričali, umetnost, druge vrste umetnosti. Pa, brate, iskreno mi je krivo što ne idem u pozorišta, nekako... Nemamo što vremena. Pa slagaću ako kažem da nemam vremena. Uvek možeš nađe vremena za te neke stvari, ali jednostavno nemam tu naviku i krivo mi je zbog toga, krivo mi je što nemam naviku, čitam knjige. Svako ko kaže da nemam vremena da čitam knjige, Kenja, laže. Ja sada kažem da nemam vremena da pročitam knjigu, to je ozbiljna laž, brate, jer nemoguće da nemaš pola sata, dnevno sedneš, pročitaš, brate, malo knjige, pa sutra malo, pa prek sutra, pa da odeš u pozorište jednom u mesec dana. Možda odeš u pozorište ga i jebeš, brate.
Razumeš? I krivo mi je, brate, i pokušavam te neke stvari ovaj, da promenim, jer nekako jebi ga sad, zato što sam stariji ili sve to, neke stvari mi postaju manje zanimljive, neke mi postaju više zanimljive, tako da ovaj, pokušat ću te neke stvari da promenim, iskreno. A što se tiče umetnosti, mislim da može, brate, da pomogne čoveku ako ne zađeš u neke ovaj, duboke pore svega toga i odeš u tri pičke materine, materi. Mm. Da se previše predaš umetnosti i onda da odeš. Razumeš? Sve što je onako sa nekom dozom umerenosti, to mislim da je to okej, okay, brate. Ali dobro je, ali recimo ovo za sedmu umetnost, svi imaju vremena, nekako je ona najmanje mrtva od svih umetnosti. Idu ljudi u bioskope ponekad, desi se i to da dođe i neki dobar film u bioskope, jako retko. Da. Ali, kako film utiče na tebe? Je li bilo nekih filmova koji su te ono pomerili? E, znaš da to kad me neko pita za film, ja stvarno volim da gledam filmove i volim da gledam serije. Serije mučke su mi, brate, neprikosnovene. Ovaj Game of Thrones i sve to, okej, okay, to mi je zanimljivo, ali to mi nije sad neka umetnost, brate, to je samo ono, znaš. Mučke su mi, nemam pojma, remek delo. Volim da gledam, brate, evropske filmove, volim da gledam španske filmove, volim da gledam ovaj, Englez obožavam, brate, ono, kako pričaju akcent. Mogu da ih slušam po ceo dan, brate. Englez obožavam, naša domaća kinematografija je ono neprikosnovena, sad u zadnje vreme mi je malo nešto se otišao neko mafijanje i te neke južne vetrove i sve to, ok, to je zanimljivo, ali dajte bre malo one komedije, jebate lupa Munje, dobro, evo sam, stižu Munje drugi deo. Malo mi hvale ti neki filmovi, znaš, ali dobro, bi ga vidjet ćemo, možda će biti bolje. Malo raznovrsnije, sad sve je Krimi Jimmy fazon i serije i filmovi i... Mm-hmm. Razumeš, sve se vrti na sve na istu foru. Malo mi nedostaje tu... Kenguru, Munje, tako neke stvari, brate. Da li ima neki film da je onako tebe natero da se kao promeniš, da se izložiš na njega baš jako? Kad si bio klinac ili možda... Nismo anđeli, kjec. Mislim da sam ja proživeo do sad. Nismo anđeli, majke mi ti kažeš. Ja mi ste to vjerano gdje Nikolu Koju dole, brate. Te brada li ima neko koga nemaš iz tetoviranog, je. Ima, ta noga mi je za Beograd dole, Draga Nikolić, Kojo, Cane i Srđan Todorović. Oni su mi tu dole i sad sam uradio Čalet, ide Kjeva, Burazer, to mi je na levoj nozi. Taj film je dosta uticao na mene, vidite, mislim, po nekim stvarima što sam radio, malo sam ekstremnije radio, ali sam ceo život, mislim ceo život, taj deo odrastanja i to teenage i to od 20. sam nekako živeo kroz taj film. Nekako to kao devojke, to žurke, ono, pičke mate, nafteri, blackout i to. Mm-hmm. Tako da, čak sam imao i pokušaj to da mi suvali beba. Znači, bukvalno, ne možeš da veruješ, brate. Riba tela mi uvali bebu je. Porodila se i tela mi ubedi da je moje dete. Tek, nije ranije se setila, nego tek kad se porodila. Da bre, mi se videli, nemam pojma, jednom se videli, ja mislim čak. Čak nije bilo više jedno. Ja otišao na brod, vratio se ono tu prošlo par meseci i ona kao, ja moram nešto ti kažem. Ja rekao, reci, znaš, nije problem. Kao, moram uži, ono... Ja rekao, ja u sebi, šta je ovo, ovako boleštinu, bre, matur mi prenela je nešto. Gde si, ovo, rekao, evo, menjačici sam, znaš, kao, sad ću dođem, ono, i ono dolazi. Hoćeš nešto za smirenje, i rekao, šta bre za smirenje, bre, si ti? Kao, mora ti kaži nešto, ajde reci, jebote, znaš, reci, koji kurac više, šta je? Ja sam se porodila, ja sad onako matri sedim, ne mogu da verujem. Riba vadi otpusnu listu, kao izvoli.
da, ja ono, brat, evo, i sad kad se setim, ono, ja rekao, kako si bre porodila, bre? Pa kao ja se porodila, ono. Ja rekao, pa jel moje dete kao tvoje? Jao, depresija, motori. Zamisli kao, sada što imaš dete, dete se rodilo, sve ovo, nisi ništa znao. Pa ja rekao, dobro, ajde, šta? I ja ono, u šoku. I ona kao, ajde, kao, znaš, dok se ti priberi se, ono, čućemo se sutra, ono, ja ovako sedim u menjarci, ovako. I odem Gajbi, rekao, kevo, vrati, postala si baba. Jao, stvarno, aaa. I gledam, žena se radoje, matori. Odem do Čaleta, on tu u kafiću. Rekao, Čale, postao si deda. A? Rekao, postao si deda. Kakav bre deda, bre? I rekao, pa deda, javila mi se neka riba, porodila se. Kako se bre porodila? Ti to na test, odmah da test, idi da proveriš. I ja je zovem, pazi, ja nisam pitao tad kad je došao da odemo naš na test. I ja kao, jebote, stvarno. I ja kao, ti pozove me, nije problem da odemo na test, ne uradimo. Ne, nikakav problem. Ja, jebote, ovo me ne sprda, ovo se dešava. I ja rekao, ode, i život, i sve ode u pičku, u materiju. I vrate, ništa, vrate, umeđu vremenu odem ja kao da vidim dete. Ćerka. Još na svetu i ćerka je. Ja došao tamo, zovem Kevu, na video poziv, ona... Dam ove ribe, one nigde plaču. Matori, ti ne možeš da veruješ koja je to scena. Ja onako držim dete. Ne znam, ne mogu da verujem šta mi se desio. Ne zato što sam dobio dete, nego zato što se tako sve to izdešavalo. Zamisli, vidiš jednom u životu nekog i kao imaš dete, ne pitaš se ništa, ono. Samo ti donese, ko glovo kad ti donese, razumeš tako mi je donela dete. I ja rekao, brate, sam otišao u kurtu, sam ozbiljan. I ništa, mi se posle par dana nađemo. Odemo tamo, kod Studentskog trga, tu preko puta je ta neka laboratorija za to. Kosu, ne znam šta ne, uzeli su mi iz usta žvale. Čekaj sad samo sekund, da stanemo tu, brate. Ti u tom trenutku, znači, čekaš rezultate. Šta ti se mota po glavi? Jel ti se mota po glavi samo da nisam, samo da nisam, samo da nisam, ili... To. Znači, došao mi da pozovem ministarstvo za ne daj Bože. Štivora, molim Boga da nije moje, a glupo mi pred njom, znaš, da ona to vidi. Ja sam kao kur, ono... Ček, izvini, odakle ti je to ministarstvo za ne daj Bože? Nemam pojma. Dobro, lagano, okej, dalje. Ima i dva sata kvalitetno te programa, ono, ministarstvo za spolne... Za spolne odnose i za rock'n'roll. Bajega je ministar. Ovo sam prilupio, nemam pojma. Nego ono kao, ne daj Bože mi se desi, pa kao ministarstvo, ne daj Bože. Ne bit. I vrate im ništa, dodamo to sve ovo ono. I ova doktorka kao, mail na koji ćete, ona kao, evo da moj. I ništa tu, ja nemam, znaš, na kraju pameti ništa. I odemo. I sad, brate, ja ono na iglama, maturi, ne mogu se opasuljim, brate, nimi... Koliko je dana, koliko je trajalo? Ne, za par dana, slagaću te, 2, 3, 5. Si spavao i kako? Ma te, bro, spavao sam, ali probudim se, maturi, kao da su me, kao da parni valjak prešao, svaku jutru. I ništa, tu sedim, sve tu smaranje, ono, bukvalno, znaš, iščekuješ jebote. I stiže poruka, nije tvoje... Kao, zamorila bih te kao da me ne zoveš više, kao, nikad, kao, mnogo mi je teško. Što da ti zove, brate, brate? Gde ću te poznati u životu, brate? I to večer sam se napio ko konj, brate, proslavio sam. Zamisli ko je to crnjak, proslavio sam što nije moje dete. Ali mi je takav kamen pao sa srca, maturi, da ne možeš da veriš. Jer, brate, kako to, ja ne bih mogao praviti dete tako na isprnje.
praviš dete s osobom za koju misliš da je to to i da će dete imati sve što treba i to je to. Pa i tad je teško. Mislim, teško u smislu, teško je podići dete, teško je sve to, ali... Da, pa mislim, naravno da bi ja to dete, ono, voleo, ali opet, znaš, ne bi to dete odrastalo kako treba da odraste. Ja ne mogu, kako šta treba, živim sam s tom ribom i kao složenim s njom. Razumeš? Ne bi to bilo to. Pa da li ti je to dalo neke zaključke o tome, da taj promiskuitet i da to što mi svi pričamo, ono, prangio sam levo, desno, da to možda ne bi trebalo tako da bude? U tom trenutku mi je, ono, bilo bitno nikad lekcija, uvek erekcija, materi. Sad je obrnuto. Uvek lekcija, nikad erekcija. Erekcija kad treba i s kim treba. Ne, erekcija retko, ali kvalitetno. Ne, ali gle, okej, naravno, ne treba možda biti toliko promiskuitetan, ali treba, brate, proterati kera. U godinama u kojima možeš to da sam sebi priuštiš, brate. Ne mislim da trebaš da nađeš, ono, sa 20 godina se učauriš, maturi, i budete zajedno 10 godina, 12, 13, to pukne i onda si kopao s Marsa, maturi. Niti znaš gde, šta, kako ovo, kako ono. Razumeš? Sad treba da nađeš kao neku devojku s kojom ćeš da nastaviš, pa nađeš prvu koja ti dođe, pa oženiš nju posle 2 meseca, 3, 5, 6 i kao srećan se. Ja mislim da treba malo svi da se proluftiraju, vrate, da probaju, da vide šta im odgovara, šta im ne odgovara i onda, vrate, da se skrase, jer onda neće imati potrebu sad, ja stvarno sad nemam potrebu, vrate, više ono za tim nekim stvarima. Šta više da radim, probao sam sve, vrate, izlazio sam vamo, tamo, sve, razumeš? I sad, brate, kad sam pronašao to što sam pronašao, koga sam trebao da pronađem, ja nemam potrebu za tim nekim stvarima, jer sam prošao, brate, dosta. Dosta, brate. Jel znaš s koliko si okvirno žena imao seksualni odnošaj? Ne znam, brate. Ajde, znam, ne bih. Glupo mi je, brate, majke. Ne volim da pričam o tome sad, kao bio sam samo, kao ja sam ovo. Nekako mi nije to... Bilo je, reću da je bilo dosta, ali neću ni da imenom izdati, nisam imenom ni bivše devike, ono te kad si mi je pitao. Šta ima pričam to? Kao, ja sam šmeker, šta, zašto pričam? Da si furao s kivom kockar? Nebitno. Nebitno. Meni je veći šmeker, ja sam napravio tu grešku za ziket, da sam neke stvari rekao i to mi je onako, ta jedna... Greška, brate, mislim da pravi šmekeri, brate, i mangupi to ne rade, brate, i ne pričaju, i da pravi, brate, šmekeri, mangupi, ne varaju svoje devojke, brate, i ne ophode se prema njima kao prema stoci, kao prema stoki, i promeniš to šmekeri, nisi šmeker ako ti promeniš, brate, ono, sto riba, brate, razumeš? Imam jedno pitanje koje je možda na prvi pogled glupo, a možda i na drugi. Ali mislim da je onako subliminalno veoma značajno postaviti ga. Kakav je osjećaj napuniti 30 godina? Brate! Pazi, ovo mi je najbolji period života. Zadnjih 2 godine, možda. Jeste da je malo ono kao 1 sa 34, brate. Na šta mi sad dolazi ono iz dupeta u glavu, kad je meni Ćale govorio kad si imao o, ne znam, 15-ak, kao vidjet ćeš ti kad budeš imao 30, i oni stariji u kraju kad su mi pričali, a u naše vreme mi smo, a vidjet ćete vi kad budete 30, ima toga, brate, razumeš, ja sad sebe, iako nisam sad nešto pretarano mator, uvatim sebe ono u situaciji, jebote, ili ove generacije šta rade, šta je njima zanimljivo, šta je njima in. Razumeš? Malo ti je debilno. Sukob generacija. Mada ja sebe smatram za degeneraciju, brate, puštujem tu isto, to je vrano, degeneracija. Tako mi se i YouTube kanal zvao. Ti tebra ne mora odgovaraš na pitanje. Ne mora. Ti sve imaš istetovirano na sebi. Tri bivši imao, tri prekrižio.
Jesi križao bivše u Čika Žika u državnom poslu. Pa, Šilovička pa precrtano, pa, pa volem, pa da umre, pa precrtano. Pa, zajebo se, šta ne? Šta ćeš? Ali, brate, ja mislim da iz svega čovjek može da izvuče neku pouku i mislim da je čovjek, brate, glup samo ako ponavlja greške. Razumeš? Ako ponavljaš greške, onda si glup kao kurac, matori. Ako izvučeš pouku i ako grešku ne ponavljaš više, onda si, brate, ono... Ali, brate, ti ako ponavljaš konstantno, ideš iz problema u problem, ti si onda, dečko, brate... Nogara od stola, brate. Onda nema, brate, ništa. Ja znam ploč, blok pete. Da, ali mnogo se često dešava da jednostavno, ajde, kažeš uvek sebi, stavit ću se u perspektivu druge osobe. Zamislit ću kako je kad si u tuđoj koži. Ali evo ja sad, na primjer, kad bih hteo da se tetoviram, ja bi izabrao nešto značajno, recimo ono pero guščije bi istetovirao na desnu ruku jer se bavim pisanjem vamo tamo. Istetovirao bi damu ili kralja šahovskog jer obožavam šah. Ovo ono, nešto bi izabrao što mi je za što sam stvarno siguran da se neće promeniti do kraja života. A ti si dve ribe stavio najlaganije na sebe. Tri. Tri, da. Pa gledaj, dosta tetovaža mi nema nikak značenja, ništa. Nikakvu skrivenu poruku, nikakvu uopšte poruku, ništa. Kažem ti, ova noga leva mi je za Beograd. I ovaj, za porodicu, na leđima nas Dijan te... Možda ponoviš samo ko ti je na levoj nozi sve za Beograd? Na levoj nozi... Pa ljudi koji su rođeni ovde i koji su po meni ostavili neki, brate... neka značaj da li u karijeri, da li u bilo čemu. Uticaj, barem na mene. Znači, govorim za sebe, da ne bude sad opet nešto tu ti, ja samo Beograđan i on. Ja tako gledam i tako ću gledati i nema šta da se stidim. Jer, brate, dolaze ljudi ovde, razumeš? Na šta je problem? I u realitiju je ovako van. Kad dođu u Beograd, iz nekog mesta, i onda oni, brate, potenciraju, veličaju svoj grad, razumeš, to je okej, a mi iz Beograda, kad spomenemo Beograd ili bilo šta za Beograd, mi kao ne volimo niko. To je diskriminacija onda. Pa kako, znači ja u svom gradu ne smem da spomenem svoj grad u superlativu ili u ne znam ti nijakom kom obliku. Pa jeste, matori. Kao, vi da dođete kod nas u, ne znam ti nja tamo, u koji grad, videli biste kako bi prošli. A mi ovde, da spomenješ samo bilo šta vezano za to, odmah kao, a, vi odmah ovo, vi ovo, ne volite nikom. Pa, brate, daj malo, bre, smiri se, bre, razumeš? Ne biti. Znači, Dragan Nikolić, Srđan Todorović, Cane Party Breakers, da li misliš da je tvoj put na koji bi trebalo da se ugledaju mladi ljudi? I da i ne. Ne, mislim za ove neke stvari što tiče promiskuiteta i tih... kako da ti objasnim... Da bi išli ovim putem kojim ja idem, moraju, brate, da veruju u sebe i da se ne plaše komentara, reakcije drugih ljudi i tako dalje. Razumeš? Mislim da trebaju se ugledaju samo na taj deo gde mene ne zanima, brate, šta će neko da mi kaže i da li će nekom se dopadnem. Razumeš? Da se ne menjaju zbog sistema, zbog... posla, zbog devojke, zbog prijatelja, zbog statusa u društvu i tih nekih stvari. Za to mi se treba se ugledaju, za ove ostale ne moraju. Ovo, za tetoviranje, za pijančenje, izlaženje, žene, menjanje, ovo ono, po realiti, ti bahanali i to, na to ne trebaju se ugledaju, ali za ove neke stvari misli da trebaju i misli da trebaju se ugledaju na... to da pokušavaju, brate,
budu pozitivni što više, brate, i da ne budu smradovi, brate, prema drugim ljudima. Da ne budu dvolični, licemerni, da ne budu lažovi i da ne budu kompleksaši, brate. A pored svega ovoga što si nabrojao, pomenuli smo i kroz sam ceo ovaj intervju da imaš mnogo tih stvari gde si i pravio kompromise i svesno radio nešto što ne treba i tako dalje i tako bliže. Koji misliš da je tvoj lični kvalitet? Lični kvalitet. Ne volim, brate, da hvalim sebe. Niti da pričam, brate, koje su mi mane. Više volim da pričam koje su mi vrline. Više volim da pričam o manama svojim, što tiče vrline. Više volim da to drugi ljudi kažu. Ali mislim da sam iskren, brate, da nisam lažao. Da nisam nikog zajebao. Da nikog nisam radio za leđa i... Kapiraš? Da sam veran prijateljima i kad sam u vezi i tako neke stvari. Mislim da, uglavnom, stvari koje potiču iz porodice. Kad si mali, pa, nemam pojma, do neke 10. 12. godine. Šta naučiš, šta te Kević Ale nauče, mislim da ćeš tako i biti. Teško da sad, ja se družio i sa ovakim i sa onakim ljudima, pa nisam postao lažov, nisam postao, brate, lopov, nisam postao kompleksaš, razumeš? A družio sam se sa svim živima i bio sam u svim živim društvima. Kapiraš? Ali opet to... Ne mogu mala deca da utiču, znaš, ti ne biraš roditelje. Mislim da je to više na roditeljima. Da li ćeš imati kvalitete u životu? To jest, koje će ti biti vrline, a koje mane? Dobro, mane možeš i da stekneš u životu. Ali, mane, mislim da može čovjek da ispravi, a vrline, teško. Teško može vrline. Pa, teško sad ti možeš da postaneš dobar čovjek. Ili da prestaneš da lažeš. Ili da prestaneš da ogovaraš, ili da prestaneš da spletkariš. Mislim, teško. Barem ja mislim. A šta bi ti poručio ljudima koji tebe smatraju svojevrsnim uzorom? Pa, brate, mislim da nemam ja tu težinu da budem uzor nekom. Razumeš? Niti imam ja sad neku karijeru, niti imam neka dela iza sebe, niti imam... Kapiraš? Jednostavno, ovo što sam ti rekao, šta je meni bitno, brate, ono, da izmavim osmeh uglavnom ljudima s kojima blejim, da kad me vide, da im odmah bude onako, znaš, da se raspolože. To smatram za svoj najveći kvalitet. I to mi je onako cilj, da to propagiram i da širim koliko god više mogu. Filipe, hvala ti što si bio naš gost, bilo je veliko zadovoljstvo. Bog ti dao karfiola. Poštovani gledaoci, gledali ste emisiju Intervju produkciji Balkaninfo. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.